actually. Da je MMA bio popularan u vaše vreme, meni prolazi često ta misao da bi se vi rado probali. Pa dobro, ne znam, ja u suštini sam volao sve da probam, da budem iskren. Znači, ja sam sve volao da probam, bez obzira kako se završi, što kažu, nije problem. Znači, i da se loše završi, ja nisam od toga bežao i nisam od toga, da kažem, nisam se zbog toga osjećao nelagodno, da se tu razumemo. Znači, bio sam spreman, znači i danas sam, znači spreman sam bio da prihvatim rizik i da prihvatim odgovornost, šta god da je, kakav god da je izazov u pitanju. Jednostavno takav sam, na kraju krajeva, to mi vjerojatno u mom mentalnom sklopu priliči. Tako da ovaj, po završetku vrhunske karijere, takmičarske karijere, ja sam odmah počeo da radim na fakultetu. Tako da tu nije bilo tog lufta o kojem ovdje pričamo, koji je vrlo bitan, znači kada sportista sa jedne sportske discipline prelazi na drugu. Znači to je bitno da tako kažemo i taj neki razlog zbog čega to radim. Znači ja nisam imao taj razlog, tako da MMA se pojavljivo tada nije, on još bio u ono što je danas. To je 96. kad sam ja počeo da radim na fakultetu, ali u suštini nije počele, 93. su onaj prvi održani ona takmičenja, Amerika. Tako da to je bilo u nekom, da kažem, vidjelo se da će to da bude veliko, vidjelo se da će to da bude... Svako voli to. Pa da znam, ali kažem, 96. se vidjelo da će to da... Karenin je da radio da isto meč, radio meč u Japanu, sa Japancem, gledao sam taj meč. Radio je Karenin i odradio... Da ti kažem, radio sa Inokijem. Može se pogledati. Sa legendom, japanskom legendom. Da, sa Inokijem. I Klee je radio, tako? I Klee sa Inokijem radio. Pa vrlo čest scenarija je da sportisti iz borilačkih sportova, znači kada završe tu u svom, da kažem, primarnom sportu, pokušaju da to, taj, da kažem, finansijski možda naplate, deficit da naplate kroz MMA. Tako da to u suštini nije nešto novo, mislim, to nije... To u tom nekom razvoju MMA, to je bila neka kasnija faza. U početku je to počelo 90. godina. Bilo je, malo su bili sileđi, onako, da kažem, bilo je nešto... Gledao sam ja te meče, bilo je neobučeni boraca je bilo, znači mogli su se vidjeti i neobučeni boraca. E, sad se vraćamo na pravila, tako je bilo, jeste, bile su neobučeni, bile, sudije su bile neobučeni, pravila da nisu postojala. Pa bilo je, ono, mogao si da vidiš ono kao u kafani, znači da, bilo je mečeva u suštini koji ne liče na sportsko nadmetanje nego na kafansku tutu. Kako je odmicalo vreme. Desilo se i u Americi, zabrana je bila, Biden je bio, ja mislim, u to vreme, ili ko je sekretar, ne mogu da se setim, baš zabranjeno na televiziji, zabranjeno sve, i šta se desilo? Desilo se da je ostalo, Gracie su UFC doveli, to je njihova kompanija. Da nije došao Dana White, da nije kupio i da nije uveo pravila, to bi ostala borba Vale Tudo, koji su oni zvali Vale Tudo, bez pravila, u prevodu bez pravila borba. I tako je zaživio MMA, što su nastala, morali su promenili pravila da bi mogli da idu na kablovsku, da može da raste sport. Pravila super. Sad je fantastično, ovo je stvarno da kažem, veliko je zadovoljstvo, nema šta kad su ti značajniji mečevi, to je... Spremaš se nedelju dana da gledaš nešto, znači što će biti u subotu, recimo, ili sad ja znam. Čekajte, vi ste 96. počeli da radite na fakultetu? Počeo sam da radim. A sad, vi ste 96. bili na olimpijskim igrama? Posle toga, znači ovo je bilo u julu, a ja sam počeo na jesen, znači da radim na fakultetu. Aha, znači posle olimpijskih, vi ste se ispisali. U julu smo se mi vratili, 29. jula smo se vratili zajedno. Ali radio je on pre toga, radio je kao demonstrator i tako dalje, to je drugo. Nezvanično sam bio već tu, ali ja sam zvanično po knjižici radnoj sam počeo na jesen 96. Ali smo išli zajedno na olimpijskih, ali operisao je već bio koleno. Pa dobro, to je da kažem, potrefilo se nekoliko stvari, 30 godina, znači godine, ta povreda, neka operacija, ta prva, znači tako da generalno neki logičan nastavak, to je bio prelazak u nešto drugo. Ovo je bilo potpuno prirodno, da tako kažem, nastavak onoga, ceo život radiš to u sali, tako nastavi da radiš u sali, mislim, to je... E sad, razvine totalno jedan novi pravac rvanja, specifičan za MMA, to je rvanje u žicu. Zahvaljujući kavezu, ograđenom borilištu, prvi je krenuo, to čini mi se... Randy Couture, da koristi tu žicu, dobre pozicije, dobre fiksacije, odatle koristi udarce. I praktično napravljena je cijela jedna nova grana rvanja, specifične tehnike, odbrane, kondicije, sve što je potrebno za jednu novu granu koja je specifična samo za MMA. I to su
u Rvači uveli, kolema, stvari, kolema ne radio ovamo Pride, Pride ring. Da. Mada radio i UFC, radio on i UFC, ali je prepoznatljiv stil doneo taj Randy Couture. Randy Couture ima i onih klipova, gledao sam ih dosta, znači on je napravio od toga, zaista mislim da toga ima komercijalizovao. On je prvi koji je bio, drži desno od ozdola, a leva puni. Tako da ovaj, to je njegovo, da kažemo, to je njegov izum, znači izum u MMA. Pečat njegov. Pečat njegov, znači on je bio dobar rvač, on je bio dobar kvalitetan rvač. Znači, jel on radio s Banom? Ja mislim da je radio on sa Banom. Mislim da jeste. Negdje, ja mislim da je on radio s Banom i da je Ban pobedio Couture. Mislim da, kažem, znači Couture je bio dobar rvač, ozbiljan rvač, ovaj, ali kažem isto kao i kod Hendersona, nije on toliko bio dobar, toliko superioran u rvanju koliko je posle napravio fenomenalno MMA u dve kategorije, u polu teško. Sa 36 godina je počeo da radi. Znači zaista napravio, što kažu, neverovatne uspehe, ovaj, ali je imao vrlo zapažene uspehe, imao i u rvanju. Rvači su uveli taj specifičan segment samo za MMA, to je udarci u parteru. Njihov stil, taktika je praktično bila da bace protivnika, drže i plasiraju udarce u parteru. I to je jedina tehnika koja je specifična samo za MMA, a ne postoji u drugim borilačkim sportovima. Tako da čini mi se Coleman prvi počeo da to baš forsira ozbiljno. Pa Randleman. Taj cilj, da. Coleman, pa Randleman. Rovači uglavnom. Pa dobro, tu je dosta, da kažem, dosta tih boraca, svaki je donosio neki svoj pečat i svaki je donosio nešto svoje. Znači, ali ovako, lično sada kad smo se dotakli te teme, rekao bih, znači, da je presudan taj način, ono što daje tu, da kažem, prednost, prevagu na tasu, da ipak većina su tih šampiona iz rvanja, je način pripreme, fizička priprema. Jer to je nezamenjivo. To je nezamenjivo. To je ono što, da kažem, najviše troši. To je ono što ne može se nauči. Jer ti kada dođeš tamo i kada si u kontaktu 25 minuta, pa možeš ti da znaš šta god hoćeš, čovječe, ali ti si posle 15 minuta ti si mrtav, razumeš, znači to je... Neka džab, bude 5. Pa neka bude, što kažu oni ljudi kojima smo, da kažem, ja sam to imao nekoliko puta, sam imao kao pokaznu vežbu. Kad kažemo, znači, ajde za početak, znači minut samo. Znači minut da radiš, znači nešto, bilo što, najbanalnije. I posle toga da pričamo. I onda, znači, posle jedno 30 sekundi kažemo, daj, kaže, dećak. Znači, e onda, znači, otprilike, to je ono što je odgovor na ovo pitanje. Taj način pripreme i taj način, da kažem, drila i ta, da kažem, tolerancija i na laktate i na sve drugo. Znači, ona je, da kažem, presudna. Naravno, dobro, tu tehnike ne zanemarujem, ali tehnike se može i naučiti kasnije. Može se naučiti uz napomenu da ovo što je profesor malo pre rekao, znači, taj osjećaj, odnosno ta borbena tehnika, nju ne možeš da naučiš na treningu. Nju moraš, znači, da si, nju si naučio tako što si imao nekoliko stotina ili barem nekoliko desetina mečeva, pa si onda to u mečevima iskusio i osjetio i tako dalje, i onda to možeš poslije da kažem, imaš izmemorisano i da ga vadiš po potrebi kad god treba, a ovo što si samo na treningu radio, to je diskutabilno. U kritičnoj situaciji, kada je velik neizvestan rezultat, kada je veliki pritisak, kad si zadihan, kad je puls preko 200, zaboraviš to što si vežbao i što si možda odlično radio na treningu, nije dovoljno. To je ta razlika, znači malo pre smo se kod iskustva dotakli na isti način, ali otprilike sad smo malo i proširili priču, zato je to, da kažem, dobra baza. To smo imali da vidimo baš te sve pripreme koje, da kažemo, se prođu u rvanju, što su nenormalne pripreme. I to se kreće od... Kad ste vi krenuli s rvanjem? Pa godine? Ja sam možda malo kasnije, ja nisam baš najbolji tu primjer. Ali ajde, kad kreću obično. Ali danas je, u današnje vrijeme se spuštaju, u svim borilačkim sportovima se spuštaju granice. Nekad je moglo, recimo, u boksu ljudi sa 19 godina da dođu. To je bilo... Žikašnica nikad nije vezbog. Sa 19 godina dođe i postane ozbiljan bokser. Znači, bilo je rvača, moj trener Momir Kecman, on je sa 19 godina po dolasku u Beograd počeo trenirati. Sa 19 godina. Judo je trenirao. Judo je trenirao malo, pa onda prešao rvanje i tako dalje. Ja sam sa 15,5 recimo krenuo, ovaj, ali i to je, da kažem, za današnje uslove malo, da kažem, malo već prekasno. Da. Danas klinci kreću sa 9, 10, 11 recimo, u knjigama ćete naći 10, 11 da je to idealno. Ovaj, ali suština je u tome da nije problem da kad kaže sad neko, jer to znači da ne može sa 7, može. Ali treba da bude pametan da je trener, da zna šta mu daje.
ne treba on da baca, ne treba da treska, ne treba da pada sa 7 godina, ali može da radi motoriku, može da radi tamo neku opštu pripremu, znači pomalo da nešto upoznaje tehniku i to nije nikakav problem, a kad telo bude moglo da podnese tu, taj napor da krene, da kaže, sa tom ovaj, kompletnom obukom. Tako da to danas se dosta spustilo, ali ovaj, mene ste pitali kad sam ja. Mislim, ja sam malo kasnije, ali generalno ništa nisam tu propustio. Da. Ja sam pre toga igrao i fudbal, igrao sam i košarku, plivao sam, atletiku, išao na kroseve. Znači, sve ono što danas kad čitam knjige, što preporučuju. Znači, ja kažem, pa čekaj, ja ovo nisam znao, ali ja sam sve radio po ovim knjigama. Ne. Ja sam plivao odlično, ja sam trčao odlično, trčao na krosevima, igrao fudbal odlično, košarku igrao, bio sam sportista generacije u osnovnoj školi. Nevezano, nikakve to veze nije imao sarvanje, znači da kažem zbog tih školskih sekcija. Ali sad kad gledam, znači u suštini, u tim mlađim godinama, to je suštinska stvar. Što više različitih veština, što više različitih sposobnosti, to ti je, da kažem, baza veća za kasnije neke visoke rezultate u specijalizaciji, odnosno u aktivnosti za koju si se opredelio. I to je to. Sa druge strane, postoji onaj drugi tim, drugi put, prečica, da ideš odmah u specijalizaciju, ali onda taj vrh je tu negdje, znači, ne može da bude gore visoko, znači, brže ćeš napredovati, to je sigurno, ali ćeš se brže i završiti razvoj, to je to. Mi smo imali prvih 10 godina MMA je bilo totalna dominacija rvača. Totalna dominacija rvača i sad kako je evoluirao sport. Sad napreduje, sad imaš... Sad je mnogo više udaranje. Kad se pojavio, bili su džudžucu i džudisti, oni su bili... Džudžica je prva krenula, ona je imala neke 2-3 godine. Neuništiva prvih nekoliko godina. Ali rvanje je jako blisko i imaju mnogo dobru bazu. Mnogo su ih brzo neutralisali rvači. Mnogo su ih brzo neutralisali. I šta se dešava sada? Da mi dobijemo totalno novu generaciju hibridnih boraca koji znaju da rvu, znaju da udaraju, znaju sve. Znači sad ne može samo rvač, mora da zna. Sad rvači čak forsiraju mnogo više udaranje jer su fizički jaki i znaju da jedan može da obori iz razloga što se mnogo troše, svi znaju da se brane sad. Svi naučili se brani. I to su odbrane strava. Naučili se odbrane i to je to. On neće da... Odbija klinč. Ne očekuje da će da završi on sa time, ali će moći da se odbrani sigurno. To je to. Ne želi uopšte da ulazi u rvanje, izbija, koristi se distanca. Totalno se sad nekako neutralisalo rvanje kao nekad što je bilo, baš je bilo dominantno. Baš su rvači, svi bili šampioni po svim kategorijima. Mislim da ostajem pri ovome, znači da mislim da ta vrsta pripreme znači puno u ovoj MMA, da ta vrsta, da kažem, te aktivnosti najpribližnije. Jer mi kad gledamo u svakom sportu, i futboleri, odnosno i džudisti igraju futbal, znači i rvači igraju futbal, znači i bokseri su igrali i futbal i košarka i šta je znam. Znači izmišljamo, odnosno ubacujemo te neke dodatne aktivnosti. Zašto? Zato što ima neku sličnost, ima nešto što, da kažem, odgovara. Ovdje kada govorimo o MMA, sigurno je da ima puno stvari koje mogu da odgovaraju. Slovno kažemo da je broj jedan sport rvanje koje je unapredilo MMA. Rvanje, džiu-džica, sve i posljedno. Sada ću da ti kažem nešto, ja 50 godina igram fudbal, a nisam fudbaler. Ja i kad sam 40 godina u sali, ne može niko da nas pobedi. Ali reću ti... Pa zato što ste najjači. Ne sve da nas pobedi. Sve povrede koje sam imao, to sam na fudbalu imao. Fudbal je sport u kome se najviše se sportisti povređuju. Najviše, zato što oni se tu... Mrzeće nas fudbaler. Magična igra, nema šta. Ja fudbal obožavam. Ali ti kažem da svi koji se bave borilačkim sportima uvek se ispovređuju na fudbalu. Magična igra, sigurno, znači... Zato što si navikao da gineš, ideš da pogineš na fudbalu i otkineš. U radničkom si igrala košarka, ta specifična koja je bila. Košarka koja je imao veliku, također veliki transfer na rvanj. Jer nema faula. Znači, pokušavaš da ubiđeš protiv koga koš. Pa nije bitno, koš je da kažem tu sporedni sekundarni cilj. Nema koraka, nema tanka, nema koraka, nema, znači da, sve to ide, znači samo da kažemo od košarke ostalo da treba da ipak da prođe kroz obruč, a sve drugo nema veze s košarkom. A samo je li treba da prođe lopta ili... Može se ikad zajedno, kad prođe lopta igraš zajedno isto se priznaje, znači pojedin, znači... Tako da bilo je, to jeste bilo popularno, ali dobro, sad kad gledamo realno, to i jeste aktivnost koja opet ima veliki transfer na borilačke. Ja kažem, ovdje sad o rvanju, ali sigurno i za judo, i za MMA, i za...
Nije to, pa evo gledamo, znači ovaj, gomila tih nekih igara, one su možda da kažem malo komponovane zato da ne budu toliko emocionalno obojene. Kao recimo neki sedeći, onaj sedeći ragbi ili sedeći ono, onaj fudbal i tako dalje, da ne bude toliko za klince uključene emocije, ali, ali to je to. Znači spretnost, koordinacija, upornost, snalažljivost. I još jedna stvar ovdje koja je vezana, nadovezuje se na ovu psihološku. Pa kažu ljudi kako su pravili selekciju za NFL, za američki fudbal. Najveće ove face koje su birali igrače, on dođe i gleda, kaže, uzmi štopericu i meri koji će igrač najduže imati loptu kod sebe. Znači, ne interesuje me ko je dao, samo koji će najduže imati loptu kod sebe. Ne daje nikome. I taj njega selektiraj. I to su radili, oni sede sa strane i gledaju, znači onaj, ti vodi šesticu, ti sedmicu, ti štopericu uključuje kad dobije loptu, u suštini, da kažem, to je to. To je prosto, ta, da, psihološki razumeš, znači, ko je najdominantniji u toj željenoj aktivnosti, eto, to je to. I za ovdje, znači, slično sigurno da te igre imaju veliki su pokazatelji, velika najava sposobnosti i u borilačkim sportima, sigurno. E sad, kako se otkriva mentalni potencijal mladog sportiste i da li se daje veći primar fizičkom potencijalu ili mentalnom? Mentalni. Konkretan primjer, sigurno. Čuo sam informaciju da je u početnim fazama karijere, amaterske karijere, gubio od nekog premuša, pekara, 5 pobjeda u nizu. To je nebitno. Pa to je, znaš šta, tamo. Ali mentalni moment da ne želiš da odustaneš, nastavljaš sa treningom dalje i onda poslije 5-0 sljedeće 4 borbe pobediš. I nastavljaš dalje, rođe, i dobaciš tu gdje si. Sad ću ti kažem nešto. Ti da bi postao šampion, ti moraš da prođeš kroz neke mečeve. Tada je bilo, taj premuš je bio u njegovoj kategoriji, je bio srednja kategorija, 75 kg. A da ti kažem nešto. Vidi, svaki borac koji je postao prvak svijeta, on je morao da ima jake mečeve. Znači, nije mogao da postane prvak svijeta, a da je tuko neke nepoznate, i što kažeš ti, kese. Znači, on mora da prođe kroz to. A drugo, ovaj, on ga je podizao. U svakom meču je on polako bivao bolji i bolji i bolji i bolji i na kraju ga je pobedio. I to je nešto što, malo pre smo pričali o svemu tome, to je sve ovo što se polako kod tebe gomila. Znači, motorika, treninzi, sve to polako ti u glavi spajaš. I ono što tražite, ja znam šta vi tražite. A kako kod deteta otkriti taj potencijal koji ima, da neće da odustane? Vidi, nemoj da ga otkrivaš uopšte. Samo da budeš srećan da svaku noć 10 godina imaš u sali decu. I imat ćeš prvaka sveta. Evo, ja se odmah naježim. Koža ne laže. Ako si ti ušao u salu da napraviš nekog prvaka sveta, nema šanse. Rođo, nije da kažem na ovo, znači Tudor Bompa, možda su oni gledalci čuli, ovaj, Rumunija, ali velika faca u oblasti sportskih nauka. Rekao je, znači, za ostvarivanje rezultata, verovatno, znači, da su te fiziološke, motoričke, fizičke karakteristike bitne, znači, ali za talenat, odnosno potencijal, o čemu sada pričamo, psihološke u prvi plan je stavio. I ja se 100% slažem sa njime. Ja se slažem. Znači, to što neko možda, da kažem, kao klinac nije toliko jak, pa ne mora da znači da neće biti. Sve se to razvije. To što neko nema neku izdržljivost kao klinac, to je, ne znači da za 10 godina razvićemo je. Mi smo tu da mu je razvijemo. To što neko nije gibak, tako, kao klinac, nije, nema fleksibilnost, pa radit ćemo na tome i razvučit ćemo ga, što kažu. Ali to, ako on je kukavica, ako on ne voli da se, nema spremnost da trpi, nema što kada, ja nisam teo to da kažem, pa ja sam, Gagi je izgovorio to, ja znači, ovaj, ako glasno, nema muda, ne možemo da ih napravimo. Nećemo ih napraviti, to je to. I još jedna stvar, znači, koju sada su na to su nadgradili Rusi, kada su rekli, šampion postaje samo od onoga deteta kojem nikad nije dosta borbe. Tako je. Znači, onaj kojem nikad, bez obzira, to dobio, to je nebitno, izgubio, dobio, to je nebitna stvar. Mi tome u tom trenutku pridajemo veliki značaj, roditelji, ovo, ono, a, pobedio, prvak, šta je bio prvak Srbije, majke, do koliko? Do 9 godina. Pionirski prvak Beograda. To sramota mi se da pričaš, znači, ali dobro, nije bitno, znači,
u suštini detetu to je bitno, ali nama, roditeljima, ne bi smelo toliko, mislim, i trenerima, da bude toliko bitno. Ako ćemo da stvorimo sportizu, to što je onda 9 do 11 godina, to je valjda normalno. Pa mora da ima i 9, i 10, i 11, da bi jednog dana postao ozbiljan sportista. I, ali odgovor je ovo, ako njemu nikad nije dosta, neka će da gubi, neka će da pobeđuje. Neka će neko biti jači od njega, neko će neko biti bolji od njega. Ali on nastavlja i dalje. E, to će da bude, to će da bude ozbiljan sportista. Tako je. A taj koji je dobar, zato što je majka ga, da kažem, fizički napravila, pa je fizički jači ili biološki malo, da kažem, stariji od ovaj, kalendarski su isti, ali biološki je, da kažem, ispred generacije. I on ih tuče, pa šta imamo od toga? Taj neće biti, mislim, taj. No. Čim ovi uđu u pubertet, njegova priča kuku je završena. Njemu. Znači, kuku njemu. Da li se slažete da i jedno i drugo stvara vrhunskog sportista? Kad se pogodi fizičko i psihičko, da je to onda bomba. Pa dobro, to jeste, za šampiona treba sve, to je potpuno jasno. Samo što da kažem ovde sam ja teo da naglasim da taj fizički deo imamo vremena da nadgradimo. Ali za ovaj, imamo i tu, naravno, i tu se radi, radimo mi stalno od prvog dana psihološka priprema, stalno, znači kad mu kažemo da uradi 10 trbušnjaka ili 10... On uradi 8 i počne... To je već, da kažem, falšuje psihološku pripremu. Izdrži ta dva bato, još molim te, završi to što smo se dogovorili. Ovo je malo old school, ovo je malo... I treba da bude. Ali se slažem, stvarno i jeste, ovo je... Jeste psihološka, jeste psihološka, jeste. Jeste, znači to je ta granica, vrlo često mi, granica postoji ta, da kažem, fiziološka, ali je mnogo problematičnija ova psihološka. Jeste. Jer neko, svi mi dobijemo prvi znak, kad krenemo na trčanje, svi mi dobijemo prvi znak, umoran sam. Ali neko stane odmah kad dođe prvi, neko nestane ni posle drugog, a neko nestane ni posle, da kažem, 10. tog signala, znači da... Znači imamo sve za stolom sad trenutno. Ne znam. Ja sam onaj prvi. Ne znam. Viš kad pričam ovako, svako u svoje glave, poznaje se. A najvažnija stvar trenera je to da razvije. Da. Znači ovo što mi sad pričamo, najvažnija stvar je to ti da pričaš deci. A to da će bude prvak sveta. Polako, ima vremena. I to mnogo pridajete tome da je priča možda i glavna stvar, baš sam vas slušao. Najvažnija stvar je priča. Priča, moraš da ga zavedeš sa pričom, onda se zaljubi. Onda dolazi na treninge zato što lijepo pričaš. I govoriš mu, bit ćeš, odličan si, napreduješ, super si, evo, uradi to, ne može ti treba da znaš. Ako znaš da ne može da uradi 8 sklekova, ti da mu kažeš, znam, danas ćeš 3 puta po 5 da uradiš. I on će da te gleda, znači, on odmah u glavi kaže, znači, neću morati 8. I on 3 puta po 5 uradi. Ti si napravio posao. Znači, ja kao trener sve to razvijam kod njega. Znači, ja moram to sve da znam da bi mogao kod njega to da razvijem. Ako ja to ne znam, džabe ću. Imao sam prilike da zavirim malo, da kažem, da budem diskretan, neću da imenujem ni koja ekipa, ni koji trener, ali da kažem sami vrh. Pred polazak na olimpijske igre, šta im je rekao trener? Rekao im otprilike ovako, kaže, radili ste na ovome, spremali ste se za ovo, maštali ste ovome od rođenja. Ili možda malo kasnije, znači bar od prvog dana kad ste došli u salu. Da sada posle ovoga pričate da niste nešto mogli zato što vam je bila glasna muzika u hotelu, da vam je bila loša hrana, da vam je neko sipao u čaj nešto da vas otruje, nemoj da čujem, to je bruka, kaže, to nikoga ne interesuje, znači. Jedino je pitanje, znači, hoćete li vi ovo što, za što smo se spremili i za šta vredite, da ostvarite tamo ili nećete. Ako on se i desi, da nastavi, čuti kad mi niko ništa ne priča, a to oštetio me sudija, sipali mi u hranu, čaj, bio mi stomak, loš, ovo ono, nemoj, kaže, boli, to je sramota, kaže. To mi je bilo interesantno, zato što je to je zaista rečeno jednoj, da kažem, ozbiljnoj rvačkoj ekipi pred put. I to sam zapamtio i da kažem, pridajem lično tome veliki značaj, jer je kod nas malo ušlo bilo u modu da tražimo taj neki izgovor alibi, znači klasik. Nije ovo sreća, žreb, ovo, ono, sudija, tako dalje. Čuo sam par puta baš. Da, i to je bilo jedno vreme, mislim da sada nije, već u duže nisam to čuo, ali jedno vreme je bilo dosta moderno da imamo to danas. Limpe, rođo, sad to su ova dvojica profesori, doktori. Da, znaš što je najbolja varijanta? Ja sećam sad, evo, Geđa pokojni je, Rvar. Geđa, na turnir memorialni. On nije bio puno načitan, nije bio puno, ali je bio čovek koji je osjećao, imao je ovde rvanje u nosu i u očima i ušima. Završe trčanje, oni ovi koji nisu volili da trče, oni dođu kod njega, Mina Žablja koja se sećam baš. I oni dođu, istrče i dođu,
naprskali se vodom ovo ono, on je sačeka sve ovo ono, dođe i samo ovako, dođe vamo. Nije znoj. ne, piplja ga ovako, lizne. Nije znoj. Pa! To napravo je ono, da nije trčao. Jer nije trčao, nije slan znoj. Ovo je ali bedro, muškar. Muška ko jezera 9 km. A to je da im ovaj proširi pluće da mogu da plaću da obimaš. Ne, zašta? Da ne dozvoljavaju da razeznu. Ovo što je malo pre kasno pričao. Džabe si ti to sve radi i sad tražiš neko opravdanje. Nađi u sebi opravdanje. To je onaj drugi čovjek koji u tebi razgovara. Znači, nađi u sebi opravdanje. Ti kad uđeš na ring treba da daš onoliko koliko možeš tog trenutka maksimalno sebi da izvučeš. Ako to nisi uradio, onda žali ceo život. I tu je kraj priče. Nema tu neke filozofije velike. Veliki šampioni su vrlo prosti i jednostavni. Oni su, ti njih kad slušaš, ti prosto ne možeš da veruješ da je on prvak sveta, a da tako priča i da ti kažeš kako, a ti se stvarno interesuješ šta je on to što on radi što ti ne znaš. Pa radi to što ti nikad nisi uradio. On radi to danima. Đoković trenira svaki dan 10-12 sati. Vrhunski sportisti treniraju 6-8 do 10 sati svaki dan. I on to tako radi 20 godina. A ti ga gledaš 4-5 dana kada on postane prvak sveta u nečemu. I ti kažeš kako je to. Svaka mu čast. A on zna šta je. On zna šta je sve uradio u tom intervalu. I koliko je to svega uradio. I to je ono što je najvrednije. Mala deca zato to sve ceni. Mala deca znaju, on tamo kad dođe, oni se potuku, poguraju se, oni tačno znaju, ovaj jači od mene, ovaj. U malom uzrastu, 5 mjeseci, godinu dana, mnogo znači. To je kao 10 godina kad si odrastao, kao kod životinja, kod pasa i to. Mala deca tačno znaju, i onaj ko je godinu dana stariji, on je sve bije. Pa ja sam bio u osnovnoj školi, mene tuko jedan Musa se zvao. I moja slina, on je svaki razred ponavljao po 2 puta. Musa slina. Peći sam završio. I on sjedi nazad ovo i kad je veliki odmor, ako je neraspoloženo, svima nama šamarčine. I mi ćutimo, šta ćemo? Musa. Musa nas tuko sebe, ubijao nas. Bio stariji od nas 2-3 godine, šta ti sad? Mala djeca u školi na velikom odmoru više nauče nego na svim časovima koje tog dana slušaju. Jer on na tom velikom odmoru od 20 minuta sluša sve. S kim je Ceca spavala, s kim je Karleuša bila, s kim je ovaj bio. I on to sve pamti. Uđe tamo i sad sluša matematiku. Ma njega to bre ne interesuje. On sad sluša ono što su njemu rekli na velikom odmoru. I jedva čeka sutra dan da odbije školu da bude veliki odmor. E sad ja pitam, zašto on to bolje pamti nego ono što treba da... Znači ti nastavnici pričaju priče koje nisu interesantne. Znači taj nastavnik treba da se trudi da mu priča priču. Neku koju će da ga zainteresuje. Zašto je to, zašto ja moram sada pamtiti te matematičke formule i sve to, zašto ja moram da pamtim iz umetnosti nešto tamo, neko, Andy Warhol, ovo, nisam ni znao koja, poslije kad sam prošao, vidio sam najbolju sliku o golu Jacqueline Kennedy iz neke perspektive ispod tuša i to je najskuplja slika na svetu, niko je nema. Bezobrazni. Ono je lepo rečeno kad kaže da se u svakom od nas non stop bore dvojice, jedan dobar i jedan loš. Znači, non stop, to je non stop bore. I znam da i kod mene imaju trojice. Čekaj, jeste to vi rekli, ja mislim da sam to od vas čuo pa pre jedno 12 godina i to mi odzvanja ceo život kroz karijeru. A to je? Da se bore dobro i zlo. Da to je naj... I da hraniš jednog ili drugog. To sam ja čuo, znači, ali to jeste... To je bilo na SOS kanalu pre 10... Ili hraniš onoga, ili više hraniš onoga dobrog, ili više hraniš onog lošeg. I na kraju taj pobeđuje, kojeg više hraniš. Eto, to mi je odzvanje, ja sad tek... Ako svakoga dana onaj dobri više pobedi onoga zlo, ti ćeš u suštini biti jači. Ako onaj loši lenji, kažeš, znaš, ba da, ne moram, pobeđuje danas, pobeđuje prepodne, pobodne, sutra. Ne, već mi sad razmišljam da sam vas imao 2007. 8. 9. Ne bi kraj bio. Ja ne znam da bi kraj bio, stvarno, sad ne preželim. Zato je život, ti nešto nema reprizu. Ti si kriv u stvari, mora nađi krivca, ti si kriv. Nije, vidi. Ti si me sputavao sve. Nismo imali koga da nas vodi tako kroz. Morate, obrazovani ljudi i treneri mora da budu pismeni. I obrazovani i stručni. To je najvažnija stvar. Znači da ujedini u sebe. On ne mora da zna anatomiju kao na anatomskom institutu ili kao na mom fakultetu. Ali je nenormalno da neki trener ne zna jedno 40-50 mišića, neki glavni koji su tu nosioci svega toga, da ne zna. I nenormalno je da on ne zna neke fiziološke procese koji se odvijaju tu. Da li da pije vodu, da li da ne pije vodu, da li sme da ima seks, da li ne sme da ima seks, da li sme da ovo radi, da li sme da jede čokoladu, da li sme da pojede slatko pre meča, koju kombinaciju neku jela. Znači, trener to treba sve da te uči, a ti kao mali, ti to sve pamtiš. I nećeš ništa da, ako si rešio da budeš šampion, ništa nećeš da prekršiš to što je trener tebe učio i nećeš to da radiš jer... On ti je kazao da nećeš biti prvak sveta ako to prekršiš. E, to je ono što ti tražiš psihološki karakter. To su ličnosti.
i to ima psihološka istraživanja, zatvore malu decu, pa uključe kamere, pa onda kažu, o, evo, ti si mi donao sada ovaj kolač, a deca gladna i oni kažu, idemo mi napolje, ali nemojte da jedete ove kolače dok se mi ne vratimo. I sad oni snimaju. I sad mala deca gledaju. Tu ti tražiš taj psihološki tip. A to ne postoji u Borenjima. To se razvije. I oni gledaju i mali tak. I onda, a oni gledaju tamo iza kamere. Ja, meni je predavao profesor Aca Nikolić košarku. Ja sam zadnja generacija. I tamo u sportskom centru bilo je jedno prozorče i iza tog prozorčeta bilo je staklo, tamo je kao gledalo, a iza je bilo kao u policiji ono što je. I onda Aca, šta radi Aca Nikolić? I Pokrajac je tako radio, i Štencel je tako radio. Kako naprave selekciju? On dovede sve košarkaše i pusti da igraju i ovo što je Kastum pre govorio kao tehnika se uči, ne uči, ovo ono se. To se sve nauči, oni svi znaju. I Aca im kaže, u trojku dodaješ, ja tebi dodam, ti njemu, on meni, a ja pucam. I Aca izađe napolje. Čita novine. Aca izađe napolje, ima svesku, sve, i samo gleda. Polako, profesor, gleda. 15 minuta. I oni, čim je on izašao, ovaj češe se, kaže, ma ko ti jebe, mater, ja ću ti bacim loptu. I oni pričaju. I on samo tap, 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 tap. Uđe, završi se trening, on samo kaže, ti. Slobodni ste, uzmite kofer, idite kući. Napravi selekciju. Napravi selekciju. Štencel je tako radio, onu, koji su bili olimpijski pobednici i rukometaši u Minhenu. On je tako napravio selekciju. I svi veliki treneri tako rade. On kad ti da zadatak, ako ga ti ne odradiš, to znači da ti je karakter nula, znači da nisi čovjek koji je spreman to da radi. Jer zašto da ja to ne uradim kad mi je trener rekao? A sad sam došao na trening. Pazi, došao sam iz Krnjače, sat vremena sam putovao autobusom i došao sam na trening kod tebe i sad ti si nešto meni kazao da treba da uradim, a ja kažem, a kva ti je, uradit ću. Pazi, iz Krnjače si putovao autobusom, mlateš se kući nazad, dva sata gubiš, došao si na trening i nećeš da uradiš. Znači ti nisi rođen da budeš to što misliš da treba da budeš. I tu je kraj priče. E ti kad pričaš tako celoj deci, oni se odmah nalaze u sebi, odmah ti gledaš, oni odmah saginju glavu i odmah gledaju da li ih neko gleda zato što oni znaju ko je od njih, ko je ovaj. On počinje polako da se menja. I on kad počinje sam da radi na sebi malo dete, ti si napravio posao, ti si napravio posao strava. On postaje dobar, postaje redovan, postaje da te sluša, dolazi 3-4 puta nedeljno mala deca koliko treniraju. Drugo, ti ga ne opterećuješ puno i uvek imaš način da ga pohvališ zbog nečega, a ne da ga kudiš, da ga psuješ, da ga maltretiraš, da ga šutiraš, da ga neće da dođe. Zašto bi ja dolazio kod tebe na trening 10 godina svaku noć od 8 do 10 da me ti biješ? Ne. Zašto bi ja dolazio? Evo, kad moj drugar drži se za ruku sa svojom devojčicom i šeta Knez Mihajlovo, ode u bioskop, pozorište neko ono i u 10 sati lepo slobodan. Zašto bi ja dolazio svaku noć? Ti treba dete da nateraš da dolazi kod tebe na trening. E ako ne dolazi, ti nemaš ništa. Znači, najvažnija stvar, kad si dobar trener, kad vodiš klince malo, da ti sala bude puna. Stalno da ti bude puna, da odbijaš, da ne možeš da ih treniraš toliko, jer nemaš kapacitet. E to je vredan trener. Ovo da budeš vrhunski trener, da budeš to postaješ. Kad prođeš jednu generaciju, pa drugu, pa treću, pa se naučiš, pa sve, ti postaješ zver, ti postaješ čovjek koji sve zna. Ovo upravo što mi sad razgovaramo, to će oni sve da saznaju od tebe, ali ti moraš da naučiš od nekoga to. Kako ćeš da naučiš ako ti niko ne priča o tom? Kako? Ne možeš da naučiš. Dobro, taj trenerski dar, to je, da kažem, podeljeno je. Imamo, to je talent, neki ljudi su jednostavno talentirani da rade sa klincima. I on radi sa klincima i ne želi da radi sa seniorima. Ne želi, jednostavno, zato što prvo, oni ga seniori ne prihvataju ili on nema odnos sa njima i u suštini ne može da nađe zajednički jezik. Sa druge strane, imate ljude koji su napravili velike šampione, radeći sa odraslim sportistima, ali da mu daš da radi sa klince, ne bi izdržao 2 dana. Trener mora da bude obučen i za jedno i za drugo, ali generalno, tih afiniteta i onoga što je naviko i što radi i kakav mu je temperament, zavisi šta će raditi. Ovo je jedan talent, da prvi zadatak za klince, da zavole, to je najvažnije. Najvažnija stvar, da zavole to. Ako on zavoli, ima šanse da postane šampion sveta. Ali ako ne zavoli, neće biti prvog sveta. Da, naravno, neće biti u sali. Neće biti u sali uopšte, znači, ali da kažem onda ovo i kao krajnje. A koliko treba trpeti dete ako je slabije vaspitan? Ako je izuzetan, ponešto mu treba. Trpi ga, ponešto i pregutati, znači ako je baš izuzetan, ponešto i da kažem se i proguta,
ali tu je opet zadatak na duge staze, ti možda radiš da. Sa njime, znači ovaj, ja sam nikad nikoga nisam, mislim da kažem, ni popreko pogledao, znači zbog prve greške može da se desi, znači, ali ako on i drugi, i treći, i četiri, onda moraš da mu kažeš, moraš da mu skreneš pažnju, i detetu isto, znači tvoj zadatak je da ga izvedeš na put, znači, e sad, to je zadnja mera, mislim, to je zadnja mera da ga udaljiš sa treninga, da mu zabraniš, nemoj više mi dolaziš, znači u salu, to je zadnja mera, ali na svoje veliko zadovoljstvo i sreću nikad to nisam uradio u životu, da. I nadam se da neću, mislim, da. Ovaj, to je zadnja mera kad jednostavno, da kažem, priznaješ da nisi uspio kao trener, nisi uspio da ga ispraviš, nisi uspio da ga dovedeš na pravi put i ostalo ti je jedino to, da kažem, zadnje rješenje, izbaci ga, znači eto, da bi zaštitio drugu decu od njega. To. Ti se pripremaš da budeš trener za malu decu, koliko ja vidim? Ne za malu decu, nego inače, ne znam, mislim, i radim taj posao i dalje sam aktivan kao sportista, a iskreno da kažem, sad kad sam krenuo da istražujem vas, oboje, mislim, vas znam sa fakulteta, gore vas nisam upoznao, ali kako sam krenuo da vas slušam i to, iskreno zaintrigirali ste me čak da pokušam fakultet da upišem. Biće nas zadovoljstvo. Nikad. Gledajte, evo ako verujete, pazite, ja sam čovjek koji knjigu nikad u životu nije uhvatio. Znači, ja stvarno knjigu niti čitam, niti išta. Ali nekako vaša... Obećao sam sutra komplet knjiga, znači da stiže, znači da vidite. Vaša filozofija i nešto što je mene privuklo da vas poslušam, da i nekako me zaintrigirala cela ta vaša priča i sa fakultet. Mene zanima isto kako ste se vi uspjeli da završite fakultet, a spremali ste se za olimpijske igre, za ovo zvon. Vrlo lako i sa zadovoljstvom. Evo sad da kažem i tu priču. Ja sam završio pre ovoga fakulteta, fakultet, odnosno tada to je se zvala tada Viša politehnička škola. Bila je u Brankovoj ulici. Ja sam po zvanju inženjer za održavanje mašina. I ja sam to upisao i došao skoro do pred kraj, kad sam shvatio da to mene ne interesuje. Kad sam već došao do pred kraja, rekao sam završit ću to, mislim, glupo je da prekinem, jer jednostavno ne volim nedovršene poslove, tako. No. Ne cenim ljude, odnosno, da kažem, malo ignorišem ljude koji ne završavaju poslove, započete. To da nešto ne započem, neću jednostavno da radim, ali da započem pa da ne završim, to mi se ne sviđa. Tako da sam zbog toga završio fakultet, taj, odnosno tu višu školu, iako sam već shvatio da me to ne interesuje i prešao ovdje na višu, upoznao profesora Ćirkovića, da upisao prvo višu trenersku i to zaista, evo sad pričam iskreno, znači učio i čitao te stvari sa velikim zadovoljstvom. Jer je to su ove teme o kojima mi danas pričamo. To su te teme. Radiš fizička priprema, voliš. Tehnička priprema, da. Psihološka priprema, pedagoške osnove, znači fiziologija, znači anatomija, biologija, znači sve su to stvari koje su mene... Možda znači koliko sam ja svećan. Uživo sam čitajući to. Njega sam doveo da bude redovni profesor na fakultetu. Pa dobro, ovdje se potrefilo, znači došao sam u ambijentu, znači da ne zaboravim, bio je profesor Srba Popić koji je brzo otišao u penziju, ali i Srećko Jovanić koji sam imao zadovoljstvo dugo da sarađujem. Tako da zaista imali smo izuzetnu katedru, došao je i kolega Miloš Mudrić, sad je trenutno i Iva Bubanja na judo, znači, odnosno na našem predmetu, tako da kažem, te kadrovi se menjaju, ali u suštini, ajde da kažemo, uvijek smo bili primjer katedre, odnosno predmeta koji ima, da kažem, jednu korektan odnos, jer u suštini svi smo bili na istom cilju, znači težili ka istom cilju, da sa toj deci ponudimo što više i da im omogućimo da sa zadovoljstvom i sa sto više uspeha i sto više znanja izađu od nas. Eto, to je to. To je deo koji se odnosi na studente. Da li se na fakultetu pojavljivali neki radovi na temu MMA sporta? Jeste, bilo je diplomskih radova, bilo je... Je to učestalije? Pa nije toliko česta tema, ali bilo je lepih i vrlo kvalitetnih radova je bilo. Znači, da kažem, drago mi da se to pojavilo i u suštini... Mi bazično tretiramo boks, rvanje, judo i karate, to je naš program višegodišnji. Tako da je većina radova bila iz tih klasičnih, iz tih sportova. E sad u novije vreme pojavilo se nekoliko radova iz MMA koji su bile izuzetno kvaliteta, koji su čak i negdje bili, mislim, i dostupni su i preko interneta, može ko želi da se pozabavi time, tako da zaista, eto, sa strane mi je drago što se to interesovanje proširilo,
Pa jednostavno, zašto možda MMA nema veći prostor na predmetu? Pa jedno, to je tako. Znači, to mladi, sport. Mladi sport. Mladi sport. Možda će za 50 godina imati veći tako prostor nego što ga ima sada. Ima i oni sada i uvijek je, da kažem, tema i uvijek se o tome govori, ali ne toliko kao ovim olimpijskim sportovima. Znači. Neke godine, nije važno koje, pravili smo prezentaciju svih borilačkih sportova, vi ste bili prisutni u ovaj... Pioniru je bilo ono, Vukan je pravio. Delta City. Ovo je bilo u Delta City, na parkingu, stavili smo one strunjače, onda je bilo po prikazni meč rvanja, judoa, taekwondoa, ne znam šta je sve, sve borilačke grane su bile. E sad, kako se vama činio ceo taj koncept? Da li on ima potencijal da zaživi u praksi kao neka prezentacija svih borilačkih grana, gdje bi se domaći borci, najbolji domaći borci svih borilačkih grana borili sa nekom inostranom reprezentacijom? I konkretno mi interesuje ovaj model MMA-a, gdje je glavni meč večeri praktično dva neka najzanimljivija borca, mm-hmm. A meni prolazi jedan meč, jedno uparavanje kroz glavu kao neki meč iz snova van MMA, a to je Kukolj Majdov. Znači event na kom je main event Kukolj Majdov. Pa, što sad ista kategorija, ali nema veze. Može da bude. Može se napraviti. Generalno kada gledamo, znači sad ovako da se, što kažu, da se ne lažemo. Veličinu sportskog i značaj sportskog događaja određuje nagrada. Znači, kad gledamo šta je napravilo spektakl, ovo što je Mayweather imao, mislim, to je cirkus predstava, mislim, znači, ali ogromna finansijska nagrada je dovela da to bude najgledaniji sportski događaj. Znači, tako da, ako bi se napravilo tako, generalno, jednome Majdovu, recimo sad kad smo pomenuli, ili Kukolju, oni u svom programu imaju toliko takmičenja teških, toliko, ne znam, turnira, Grand Prix, Grand Slamova, evropska, svetska, domaća, klubski šampionati, znači, i sad ti da ga zoveš, znači, da negde na livadi radi, mislim, na livadi, nije bitno, na nekom sportskom događaju radi, da bi zabavio publiku, mislim, veliko je pitanje. Ali, u situacijama kada se odredi nagrada, da je to nagrada neka ozbiljna, prestižna nagrada, to bi sigurno i kod njih promijenilo način razmišljanja. Čekaj bre, žaba meni da budem prvog sveta kad ću ja ovdje više zaradim ako pobedim na ovakvom meču. Ja pričam, znači, kako su recimo Rusi popularisali, zato što su oni u tome najbolji, ne zato što sam ja zaljubljen u Ruse, nego zato što su oni u tome daleko najsuperiorniji. Pa urvanju. Ovaj model je ruski model. To je taj model, znači da. Oni prave velike nagrade, oni prave to. Ali prave velike nagrade. Znači, borac koga pozovu tamo, on je srećan što je pozvan. Da. Jer će, zna da ne može da se vrati odatle bez 50.000 nagrade. Znači, onaj koji porazi, bude poražen, dobit će 30.000 i recimo, ne znam, Audi, a onaj koji je pobedio dobit će 100.000 i Porschea, recimo, šta ja znam. Tako da, generalno, oni su... Sam poziv tamo već je, da kažem, velika stvar. I normalno da se svi odazivaju. A sad samo, znači, da bi došao, a mi smo pokušavali, znači, da smatramo da je to čast, sportisti, ovo ono. Pa jeste možda nekom klincu, da kažem, da se pojavi pred publikom i da mu oni aplaudira i tako dalje, ali tim sportistima koji već imaju rezultate, nije tako. Tenis, pa šta je napravilo Grand Slam? A nagrada, 3 miliona, svako zanima, ko će donese 3 miliona? Pa ne igraju oni drugačiji tenis, mnogo igraju na TV dobijene sveto, ali ne igraju, nije to drugačiji sport nego ono što igraju na drugim takmičenjima. Ma da, samo svakoga zanima da vidi ko će donese ček od 3 miliona. formula je bolji primjer. Kad dođeš na formulu, ljudi plate po 150-200 evra kartu da bi gledali formulu. Šta on možda vidi? Bzz, prođe, aj gotovo. I čekaš, opet čekaš dok oni dođu i opet bzz, aj gotovo. Znači, i kaže, bio sam gledao sa formulu. Pa šta si video? Bio si da gledao, šta si video tamo? E, to je to, znači, to su te, ali oni došli da vidi ko će odnese tu milijonsku nagradu, znači. Tako da i ovdje, znači, ako budu nagrade rasle, onda će rasti interesovanje za te. Ako bude samo, da kažem, prestiž, onda nisam optimista. Znači, nisam optimista. A svugde su uveli te nagrade. Sad mislim, publika dolazi da vidi sportiste, ali sportiste dolaze zbog nagrade. Sportiste dolaze zbog nagrade, ali da budem sada iskren, znači i publika želi da vidi ko nosi nagradu.
To je, da kažem, jedno razmišljanje, obično, ljubitelj sporta će da dođe da, da vidi ko je bolji, to je sigurno. Neki ljubitelj borilačkih sporta, on će da, da gleda borbu. Znači, ozbiljnija borba, znaš što? Ali, ali većina publike tamo, znači recimo ako je hala prima 6000, njih će možda 1000 njih poznavati, poznavati taj borilački sport. Ovi ost... Pa mi smo bili u Barceloni, da, doživjeli, sede ljudi, ne u Atlanti, u Atlanti, doživjeli smo da ljudi, porodica, došla porodica došla. I pitaju nas, sede iza nas i pitaju koji je sport ovo. Koji je sport? E, otac, majka, dvoje djece. I dvoje djece. I pitaju nas koji je ovo sport. Ja sam mislio da se, da, da, da se prave skeč neki, skrivena kamera. Oni kupili karte, došli kupili da gledaju. Kupili su karte, došli da gledaju olimpijske igre. Ne znaju koji sport gledaju ljudi. Bravo, bravo. Ono, ali su došli da vide da olimpijske igre, Amerikanci. Ne, ne, to je judo, na judo smo, na judo smo bili, znači na judo smo bili, on, ovaj, oni smo, on, mi smo im objašnjavamo pa judo, pa ja ne znam šta me pita, mislim, ovaj, ali generalno, generalno kažem, ljudi dođu da vide, da vide taj neki veliki događaj, nešto što je bitno, nešto je, on je čuo da je, da su olimpijske igre, da je nešto bitno, znači i tako dalje. I ovdje siguran sam, znači ako bi nagrade, ako kad, kad budu rasle nagrade, rašće interesovanje sigurno. Sigurno. Jel to, šta ja znam, vidim da sada to se vrti recimo tu na domaćoj 500 evra ovo ono, pa dobro, svako, svako kaže, u suštini čekaj, bro, ovo, znaš, nisam baš siguran da mi je to najbolji način da provedem večer, mislim, osim nas koji smo zaljubljenici, ovaj, u to. Koji smo ludaci. Da. Čekaj, sad negde sam pročitao, to mene zanima, naravno, obojice imate veliku decu, nisu više ni deca, momci, to su da, ljudi, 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 bukvalno. Vaš sin Petar je vaterpolist, jel tako? Da. I bio je član mlađe reprezentacije, tako? Bio je u Baku, pa zlatnu medalju u Baku, znači na olimpijskim, prvim evropskim olimpijskim igrama. Doduše to je bilo takmičenje za do 17 godina tada, ali je to da bilo, kažem, u sklopu tih evropskih olimpijskih igara. Bio je juniorski prvak Evrope do 19 godina u Holandiji. Tako da, eto, to je to, mislim, što se njegove karijere... On nije nastavio da igra dalje vaterpolo ili, ili se odlučio za nešto drugo? Ne, ne, igra još, pa igra. On je igrao sad, sad je prethodnu godinu igrao, završava kod nas pri kraju, da, odnosno ostavamo diplomski samo, a ovaj, igrao je u Italiji prošlu godinu, sad vidjet ćemo. A otkud, otkud to da, da baš ono, drugačiji sport, vaterpolo, pa, rvanje? Pa dobro, sad ovdje da, da, da kažem, ovo je ipak emisija koja, koja protežira... protežira borilačke sportove, da, da, ali generalno vaterpolo je MMA u vodi. Jeste, strašno, znači, strašno. Oni imaju, M se tuku, M se rvu, M znači plivaju, M imaju lopte tu čini mi se sporedno. Znači, ovaj, tako da njemu se to dopalo, znači on je tu, da kažem, pronašao sebe, otišao je tamo, ovaj... Jeste forsirali? Ne, ja imam svoj neki stav, znači realno, ovaj, to sam više puta iznao, znači ja zaista nije problem da, da ponovim svoj stav i u ovoj emisiji. Ovaj, postoje sportovi i postoje sportske igre. I to sam naziv ukazuje na to da to nije isto, baš nije potpuno isto. U sportu mi ćemo dobiti ovo što je profesor malo pregovorio na 200 metara ili na 100 metara. Dobit ćemo tačan raspored, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, osmi, deseti, petnesti, devetnesti. Znači oni će da otrče, bacanje kugle. Tačno ćemo dobiti ko je bacio najviše, drugi, treći, četvrti, dobit ćemo tačan raspored. Rvanje, borilačke, isto. Prvog, drugog, trećeg, sedmog. Sportske igre prave, da kažem, prave tim. Prave tim. Što znači, znači da tu, da tu ima, i ne, ima i drugih nekih faktora. Jer meni treba za ekipu, treba mi ovaj, treba mi onaj, treba mi levoruki, treba mi onakav, treba mi onakav, ovaj mi se sviđa, ovaj mi se ne sviđa. Ta razlika je, znači razlika je. Svaki sport je lep, ja isto volim i, bol, i ove loptaške sportove. Njemu je lopta bila uvijek prirasla srcu, on se opredelio za to. Ja sam mu poželio sreću i to je to. Da, je me, da kažem da je mene slušao 100% i da je, da kažem, ovaj, uvažio, Ja više volim više volim pristup koji nude individualni sportovi jer je to jedina prava mera vrednosti. Da. Toliko koliko vrediš, toliko ćeš uspjeti. Ne može da niko sputava, ne može niko te ne voli, ne može niko te sabotira. U loptaškim sportovima ipak bez obzira ima naravno značaj i taj kvalitet, ali dođe budalo neka i kaže ne sviđaš mi se, razumeš, znači ne treba mi takav igrač, treba mi onakav, razumeš, aj zdravo, razumeš, znači da, i napraviti problem, znači, znači tako da to ipak u borenju ne može se desiti. Evo ja kažem sad iskreno, znači prvi put to pričam, verujem, pošto nisam bio miljenik trenera,
u vreme kad sam počinio. U ekipnom sportu nijednom ne verujem da je napravio karijeru. Da. Jer nijedan me trener nije baš pretrano, da kažem, volao. Moj trener, koji je najzaslužniji za moj uspeh, Momir Kecman, je rekao, kaže, da nisam poznavao jednog takvog ludaka, ja bi digao ruke od tebe. Ali, kaže, pošto znam jednog ludaka koji je napravio karijeru, a bio isti kod ti, verujem da i ti možeš. Eto, to je tajna, znači, zašto sam ja postao uspešan sportista. Zato što je neko se tamo našao i rekao, kaže, ovom ludaku treba dati šansu. Eto, to je to. Da sam bio u borlačnim sportima, rekli bi, neću ovog ludaka, daj mi nekog pitomijeg. Lošije, ali je pitomiji, daj ga, znači. E, to je, mislim, i za Petra, mislim, isto, znači, dao sam indirektan odgovor, ne želeći da navijam za njega, za mene je Petar najbolji igrač njegove generacije, znači, za mene, znači, možda sam ja, da kažem, neskroman, nisam tu sigurno mnogo pogrešio, ali, tako je, kako je, znači, bio je odličan. Do 20 godina dve medalje, dve zlatne, tamo gde se pojavio, tamo je uzeo zlato, tamo gde su probali da odvedu ekipu bez njega, neću da kažem šta sa njim se desilo. Znači, ista ta ekipa sljedeće godine je bila peta. Nije to neuspeh, ali zlato, zlato i peto, i peto mesto je velika razlika. Ta druga ekipa do 19 godina isto je sljedeće godine bila treća, jedva, na domaćem terenu u Beogradu. Ne kažem, nije ni to loše. Bronzana medalja nije mala. Ali, nije ali je zlatna, superiora, zlatna, bez poraza i to sa velikim pobjedama. Znači, nije to baš ništa toliko slučajno, ali nema veze, znači da ne veličamo Petra, nek mi je živ i zdrav, ponosan sam kao... Baš tako, pozdravljate Pero! Ponosan sam na njega kao otac i na sve ono što je ostvario i na sve ono što je izdržao u tom sportu. E, a to sam, druga stvar je Marko, naš drugar, inače, Nije meni drug, meni je brat. Brat, dobro, naš brat Marko, džudista je bio. Reći ću vam za Marko, on je od malena bio, ja sam to u glavi, volao sam da dođe na moj fakultet i da završi fakultet. I kad je trebao da se odluči koji će sport, on je teo da boksuje. Ja sam mu kazao, sine, nećeš da boksuješ, jer meni je boks dovde. Možeš bilo šta da radiš, on je kazao, tata, neću da se bavim sportom. I moj sin 3 godine nije teo ništa da trenira, ja sam ga vodio samo na skijanje. Ono što, kad je morao da ide sa mnom, jer sam ja sa fakultetom odlazio po 2 mjeseca na skijanje. I onda, kad je krenuo u osnovnu školu, to je bilo negde, valjda, 7. ili 8. razred, svaga ću vas. Onda su tamo neki počeli da mu govore kako treniraju judo. I onda je on došao kući i kaže, tata, nabavi mi kimono, ali onako, ono, osorno, kao, nabavi mi kimono, ću da treniram judo. Ja kažem, ma kakav judo? A meni srce lupalo 500 na sate. Ja kažem, jao, da li je to moguće da će moj sin da trenira? Prošlo je 6-7 dana i ja mu nabavim kimono i odvedem ga i počne da trenira. I šta sam uradio? E, to je bravo, bravo što si isprovocirao. Napravim u sportskom centru, dobijem salu za 3000 maraka, tad su marke bile, ja je kupim 3 puta nedeljno i okupim sekciju da krenem da treniram klince, njegovu generaciju. I krenem sa 3 klinca, posle 10 dana već 10-15 i 105 njih skupim za 2 godine. I šta se dešava? Niko od tada nije ostao nigde ništa, samo je moj Marko ostao, zato što sam mu ja bio tata, ostao je u judo. Svi su otišli na neke druge strane, ali su bili sa njim i trenirali su i sad ću da ti kažem to što ti tražiš. Mnogo je talentovanijih bilo od njega i strava. Draganov sin, to sam ti pričao, jednog mog kolege, sin njegov, završio isto naš fakultet. Najtalentovanije džudista kojeg sam ja ikad u životu vidio. Rođo, ja pokažem u čimatu, on me pogleda, uhvati čoveka, Markova generacija, pošto je sa njima radio, baci ga je. Ja kažem, gde si učio? Kaže, nigde, samo sam, kaže, vidio vas, Čika Zoran. Ja kažem, mene si vidio? Nigde. Ja nisam prvo verovao prvi 10 dana. Nema benzina, njegov otac stanuje na Kanarevom brdu, tamo ne može da ga dovozi, ovo, ono, on nije dolazio, sve. Sva deca se raziđu, takve su godine bile. Niko od njih nema. I šta se desi? Ja sa ženom idem Knez Mihajlovom i odjednom vidim prema meni ide jedan čovek 2 metra visok i ide prema meni i ja držao novine sa mnom. Ja kažem Sanji ženi, drži ovo, šta je, ovaj će da me bije. Ja ne znam čoveka. On ide prema meni, profesore! Ja kažem, šta je? Jeste sjećate mene? Ja kažem, ne sjećam se. Pa ja sam trenirao kod vas judo, ovo, ono, šta je? On otišao na stomatologiju, postao najbolji zubar, strava. Meni žena kaže, koji su ti ovi kreteni, šta je to? Ja kažem, nije Sanja, ti ne možeš da shvatiš to.
On je to upamtio, njemu se to urezalo u glavi i on je to prenao energiju i postao je to što jeste. Završio je fakultet moj sin i sad ima 41 godinu, nije problem, počeo da trenira judo i ja sam srećan bio. Ja kao tata sam srećan. Kasum kao otac isto je srećan. Njegovo dete i drugo dete kojemu je moja ćerka isto sad studira. Nijednog sportistu kojeg sam ja trenirao nisam ostavio da nije završio moj fakultet. Znači to sam ja kao profesor morao da uradim u mojoj struci. Znači svako ko je trenirao sa mnom, ja sam kroz razgovor, kroz priču ga zainteresovao i da dođe da upiše. I generacija koja sad vodi ovaj judo i ovo sve što smo mi uradili, to su sve momci koji su kod nas završili fakultet i otišli su i došli su tamo i Dragan Atanasov i Ivan Todorov i svi ovi koje ti znaš, cela reprezentacija, svi oni. Znači oni su završavali fakultete kod nas, Branko Rašović, Mali, onda ovaj Davor, Mladen Kecman, Dalibor Bušić. Dalibor Bušić je, svi su završili fakultete kod nas. Na fakultetu su prošli. Koja su imena izgovorena. Stojadinov, karatista. Da, Stojadinov. Bitević. Ima ih, ne možemo da... Ne mogu da... Koliko si rekao, draga, koliko hiljada je prošlo? Više od 110 hiljada. Kroz moje profesore. Zato su vam tolike šake, profesore. Ne, nisu velike, nisu. Nisu. Tako da ti kažem, sa decom je najvažnija stvar da ovo što mi sad pričamo ovde, ovo što smo mi sad sa vama pričali, to ja, evo ja sad ni ne znam šta sam pričao, ne mogu da ponovim, ali kad me neko provocira. I najvažnija stvar je da ti postavi neko lepo pitanje. Da ti možeš na to pitanje da mu odgovoriš. A drugo, onda se ta pitanja polako množe i onda polako ti počinješ i sebe da otkrivaš. I kroz ove razgovore svako vidi sebe. Najvažnija stvar je to kod trenera. Njegov trener Kecman, ja sam se družio sa njim, njegov trener Kecman je došao kod mene i kazao mi, imam jednog čoveka tamo, kaže, čiz, imam bre, to nije normalan čovek, ja treniram sa njim. Dao sam mu šansu. Jel možeš ti da ga kroz razgovor u priči nagovoriš da dođe da upiše kod tebe fakultet? Ja kažem, mogu. Možeš. Upisao se na fakultet. Ništa mu nisam pomogao. On je sve sam to uradio. Najvažnija stvar je to da ti iskoristiš sebe onoliko koliko ti misliš da vrediš. I kad neko hoće da postane prvak sveta i dođe kod tebe, evo, hipotetički, kad smo ja tu selektori bili, on dođe i kaže, hoće da bude prvak sveta. Ja kažem, važi. Odvedem ga i istestiram ga, visina, težina i sve ono što ide sa testovima, uzmem olovku, listu i kažem, hoćeš da budeš prvak sveta? Hoću. E, vidiš, da bi bio prvak sveta, onda izvadiš sve prvake sveta sa kojima će onda radi ili potencijalne i pokažeš njihove osobine koje su imali kad su oni bili testirani. I ti upoređuješ i kažeš mu, vidi, imaš osobine kao i ovi svi. Imaš ovo bolje od ovoga ovde prvaka. Imaš ovo bolje, vidi. Da bi bio prvak sveta, moraš da radiš na ovome, a ja ću da ti napravim program. To. Jel ti pristaješ to da radiš? On kaže, pristajem, profesor. Važi. Ali pazi, prvi put kad nešto ne ispuniš, ja i ti više ne radim. Kraj priče. Ja gubim vreme, gubiš i ti vreme. I to je kraj priče. Najvulgarnije je kad dođe vrhunski sportista kojeg ti treniraš, treba da bude neki prvak sveta, i on dođe na tvoj trening i gleda stalno na sat, jer ima sastanak sa nekom ribom tamo u 5 sati, a došao je kod tebe da odradi trening koji nema veze sa treningom. Nema pojma. To nije trening. To je vulgarizacija treninga. Učenje isto. Ako ti nećeš da učiš, džabe ja tebe teram da ti čitaš i da učiš, ali ti nećeš to da radiš. Ja to neću da radim. Neću ja da budem prvak sveta, nego ćeš ti da budeš prvak sveta. Jer ja ovo što sve znam, i Kasum, dobro, Kasum je vrhunski sportista bio, ali ja ovo sve što znam, znači ja sam trebao da budem 50 puta olimpijski pobednik i 100 puta prvak sveta, jer najbolje to znam. Meni je mate rekao u ringu, kaže, evo ti sa mnom kad uđeš unutra, kaže, vidi, ti znaš gradopolovu teoriju, pa znaš teoriju boksa, pa znaš taktiku, pa tehniku, vidi, kaže, za 10 sekundi kad te budem udario, ima da budeš klasiciran. A vidiš, ja to ništa ne znam. Ja kažem, bravo. E, to je, ali vidi, ti ne znaš ovo sa što ću ja da ti govorim. I onda mu ja kažem šta ne zna, on kaže, ma da, aj proba, i on proba, vidi da ne zna. I onda neće da kaže ništa, onda tek posle 4-5 dana kaže, znaš šta, vidiš u onoj moje tehnici ovo što si mi pokazao, mogli bi to da ubacimo? E onda ja kažem, pa naravno, teo, samo mi kaže kako. I onda on sam izmisli šta je to što on treba da uradi. E onda gradiš oko njega to, praviš mu fizičku pripremu, da li treba da radi te i te vežbe, da li da razvija taj i taj mišić koji će da bude nosioci, da li da ispravi neku grešku i sve to. E tako ti isto. Kad ti dođe mlado dete kod tebe da trenira klinac, ti ga gledaš, on ima milion grešaka, a ima i talenta. I ti jedno i drugo prepoznaješ. E sa šta ćeš da izdvajaš iz toga kroz tvoju vežbu, kroz tvoje treninge? Ti si obdaren za to. Ja sam Bog za to.
ja sam kralj, ne može mene, moja unuka, ne može tvoje dete koje si dobio da tebe trenira, ti ga vežbaš i ti ga treniraš. Tako i vrhunski trener, on trenira sportistu, trenira ga, trenira, ali kad uđeš ti u ring, ti si za trenera Bog, ja više za tebe nisam ništa. Ja sam te doveo i pripremio sam te da ti tamo to uradiš i ti treba to sa tim drugim koji je u tebi da razgovaraš i da kažeš hoću da budem prvak sveta i to pretrpet ću to, uradit ću to, bolje ću uraditi, crko sam sad, e ti odlučuješ i to ne moraš meni da pričaš posle. Jer ja znam posle kad je Mate završio karijeru, mi smo ovakve razgovore vodili svaki dan po 5-6 sati. I onda kad se neki put zavrti, po celu noć ne spavamo i onda pričamo. I onda mi on priča sve šta je radio, kako je osjećao, gde je gubio meč, šta ga je to teralo da uradi, kako on to radi, kada treningu radi, šta razmišlja. On razmišlja, ja sam to pričao i napisao sam u knjigi. Mi trčimo, ja ga na onoj stazi tamo kod groblja, trčimo gore i ja znam tu je uzbrdica jedna, znaš, kod Aleksandar kluba, ono tamo, ima uzbrdica kod groblja ovoga, na Topšidu, tu se trči gore uzbrdo, tu ima kilometar i po. Ja crko, pre toga smo otišli od ozdo, ja kažem, ja krenem brže da trčim. Ja 90-92 kila imao, šta je on imao 80-83 kila. I ja krenem, njega tu kriza uhvati, a on čuti ko kurva, neće da kaže. I ja krenem tu, jer ja znam da ću da stanem posle 800 metara. I boli me dupe, ja neću da budem prvak sveta. I ja krenem. I on krene, krene i prati me. I znaš šta kaže? Taman kaže, kad si ti trebao da staneš, teo sam ja da stanem. Ali onda proradi to drugo disanje. Izjednače se hormoni, svi unutra krenu i onda počinje kao sat koji lepo otkucava. Onda možda trčiš 1000 km, više ti ništa neme, jer su se sve prilike u tvom telu složile i ti si Bog. Ti si kraj. Prosto ti krivo što moraš da staneš. Jer tog trenutka osjećaš nešto što nikada do sada nisi osjećao. I on istrči to. I poslije kad smo sedeli to, poslije 10 godina, on meni priča. Šta je razmišljao? On je na toj krivini razmišljao, pošto je bio zaljubljen u Ćaleta, obožavao je oca. On je zamišljao da njegov Ćale tog trenutka, ako on sad mene ne pretrči, kući će da umre tog trenutka. Pazi to, motivacija u sportu, ti motivaciju kad gledaš, broj jedan je motiv, najvažnija stvar, koliko možeš da izdržiš bol. Vrhunski sportisti su rođeni da izdrže veliki bol. I što veći bol izdržava, on je veći sportista. Drugi put kad smo trčali, Koliko lekcija? Ne, ali pazi, on to kaže. Drugi put kad smo trčali, opet ga uhvatila kriza, ne baš odmah, ali možda posle mjesec dana, ovo ono, mi trčimo i on meni kaže, a onda kad smo trčali, kaže, onda si stvarno đubre bio, onda nisi stao tu, nego si stao tamo gore kod kampa. Onda sam, kaže, zamišljao da vozim na formuli prva, druga, i onda sam, kaže, ubacio treću, kaže, ne možeš ti, kaže, da me, ja sam prvak sveta. E, to je ono što ti podižeš sebe na neke više nivo, kad dođeš, kad si utreniran, kad si od malena razvijao neke sposobnosti koje si sad u telu pečatirao. E sad, u te gore vrhove, to treba sam sebe da motivišeš, tu više ne može niko da te motiviše. I to je ono što ti treba da razviješ kao trener. A sve drugo, neke bajke, priče, neke novinski članci, ti gledaš neki meč, ovo, ono, sve, to traje toliko koliko taj meč traje. A iza tog meča stoje 1000 km, sati, treniranja, priča, razgovori. Najmanje roditelji pričaju sa decom. Najmanje. Najmanje. Ja obožavam da pričam sa mojim sinom i sa mojom čerkom. Obožavam da pričam sa studentima, sa trenerima. Obožavam da pričam sa sportistima. Jer u toj razmeni oni vole da pričaju sa mnom, ali pošto kad ga vidiš jednom, dva puta, ne možemo ovako da pričamo. Ali kad se družiš duže sa njime, 5, 10, 15, 20 godina, bukvalno ga poznaješ bolje nego bilo koga, bolje nego sebe poznaješ. E to je ono što trener treba da razvija kod čoveka. Ne mora da bude prvak sveta. Ne bude najbolji čovek na svetu. Suština je da dobije šansu da pokaže gde je. Znači, ko si, evo ti šansa. I to je, da kažem, ovo je cela ovo, i malo pre smo se oko toga dotakli. To u boranjima ima, zaista, mislim, sa te strane sam zadovoljan i mislim da to je daleko više zastupljeno možda nego drugim. Izvoli, pokaži. Izvoli, hoćeš, smatraš da ti je mjesto u FC-u, izvoli, imaš, da kažem, kvalifikaciju, ovo ono, ako preživiš, eto te, imaš ugovor na 4 borbe, pa ako preživiš ponovo, pa ponovo, znači, u svim borilačkim tako prilike funkcioniše. Mislim, ono kad sam malo pregovorio o igrama, postoji razlika. Neki put se ne dobija baš šansa, tako, i očigledno da i dešava se da jednostavno, 90% se ne dobije šansu. Ne sme da dobije šansu ne zato što je loš, nego zato što je bolji od drugih.
da ne ponizi i trenera i te druge igrače. U borbenju toga nema. U borenjima toga nema. Ne može niko da te spreči. Jednostavno ne može te spreči. Namestit će ti, neće ti neko, što kažu, preko neke paralelne organizacije, doći ćeš u situaciju da dobiješ šansu, možda i bez para ćeš nekada u nekoj situaciji prihvatiti da prebiješ tamo neku budalu za koga viču da je velika faca u MMA ili u... E ovdje, ovdje je malo drugačije. Ovdje je malo drugačije, znači to kažem, to je ipak mogućnost tog, da kažem, gušenja je veća, znači, tako da to je, zato sam ponosan na borenje, znači zaista mislim da to da prednjačim u odnosu na sve sportove. Znači to, taj odnos prema trenera i tako nigdje nije toliko ovaj, i ta veza nigdje nije toliko jaka. Vidi, nisam ja mogao Marka nikad forsirati, evo možda ga pita ko hoće živu. Nikad nisam to ja... To sam teo da pitam, nego... Ali on je sada, prof, on je sad zaluđen lud za trening. Sad ću da ti kažem, kao i Kasumi, nikad ja mog sina nisam forsirao da bude prvak sveta ili olimpijski pobjednik. Ja sam njemu ostavio kao što je Kasum isto. Kasum je tu za mene položio još više kao čovjek. Ja to što je Kasum prošao za njegovog sina, ja to ne bi sekundu jednu radio, da je moj sin u pitanju, a da je u tom sportu bio. Ja nikad nisam moga sina opterećivao, niti sam ugovorio da moraš da budeš to. Marko, treniraj, budi to što hoćeš. Hoćeš da budeš to, budi to. Prvak svijeta, budi prvak svijeta. Ja sam tu, ja ću da se treniram. Ali ja da budem prvak svijeta, a ti to treba da radiš, pa to nema šanse. Nema, vidi, malu decu kad tako obučavaš, oni će da te obožavaju. Ima da te se sećaju celog života i da kažu, na treninzima kod toga i toga radili smo to i to, ali sam upamtio, on nam je to govorio i kad bude čitao tamo, kad bude nešto učio, to je takozvano prenošenje energije. I to je nešto što je najvažnije. A to je najvažnije kod deteta da razviješ. Sve. Nije važno da budeš prvak svijeta. Nema puno prvaka svijeta. Izdvoji se neko pa to bude i oni vuku. Ali će dobar čovjek biti sigurno. Ali će da bude dobar čovjek, a to je najvažnija stvar. Najvažnija stvar je to. Rođe, vidi, ti nisi prvak svijeta olimpijski pobjednik. Ali ovo što si ti uradio sad za borilačke sportove, to je za mene vrednije, veruj mi, vrednije mi je to što ti radiš. Nešto najvrednije u sportu što sam dobio, to je tih, ne znam ja koliko godina, provedeni pored Ano Pantića. Nesvesno, s ove distance posmatrano. Eto ti. Znači, šta može bolja nagrada da ti bude i priroda da ti je dala, nego da se družiš sa njim? Ali to je totalno nesvesno. Znači, u 20. godina, to su onako u svačijem periodu, onako nezgodne godine. Njih sto je dobilo od Pantića. Ali zanimljivo je to što to nije forsirano. Znači, ti samo u njegovom ovakvu društvu i ti evoluiraš. On je imao takvog trenera? On je imao takvog trenera? Da. On je imao takvog trenera koji... Ali to shvatiš tek sada. E, a vidi, to je najvažnije ovo o čemu pričamo, o čemu on stalno insistira. Najvažnije je to mala deca da dobiju i onda će da počnu da shvataju. To je ono što treba da radi trener koji vežba, koji trenira, koji je sam. Pokrenuli ste vi kod rođe nešto sad. Zašto? Sad je spomenuo, ja nisam nikad čuo za tu osobu. Dana Pantića. Ne, nisam. Ko je? Evo. Pa nisam čuo od rođe nikad ne rođe. Ja ga od rođe znam. To je tek sa ove distance kad se posmatra ceo taj period, ne samo sportski neki taj deo, već ljudski. Kako, ali on to rasipa na celu okolinu, na ceo tim. Pre 5-6 sati smo počeli o tome da se sve vrti oko ličnosti. Evo, ja te sad vraćam, vidiš, ja sam profesor, ja sve znam šta pričam, ja sam kao slon, pamtim sve. Sve se vrti oko ličnosti. I Pantić je znao da zavrti. Vidiš ti koliko on je vrteo oko vas svih sve to. Znači, treba da budeš ličnost koja isijava takvu energiju da okupljaš oko tebe i ove priče koje ti radiš i taj sport koji vodiš, da ga oni zavole zbog tebe i da to rade to što rade. Ti se sad Pantića sećaš i vidiš sada kad si se ostvario kao čovek, vidiš koliko je uticaja na tebe on izvršio. I šta je to sve što si mogao njega da dobiješ i kažeš da je dobar čovek. Znači da si i ti postao dobar, nisi loš. Jesi loš, nisi. To je na drugim da sude. E, pa vidiš, ja zašto? Zato što se to prenosi. U borilačkim sportovima se to prenosi. I to je bratstvo jedno veliko. Borilački sportovi su najbolji na svetu. Zašto ti
u Las Vegasu, kad je najveći meč sveta, imaš u prvom, drugom, trećem, četvrtom, petom, do osmog reda, najveće face sveta dolaze da gledaju boks mečeve. Na MMA isto dolaze ljudi koji obožavaju to. Pazi, oni su vrhunski glumci, vrhunski pevači, koje kakve ličnosti iz sveta biznisa. Oni dođu da gledaju taj spektakl. Jer, pazi, taj spektakl nije toliko možda interesantan za njih, ali oni se okupe okolo i onda se on druži. Sa tim druži, jer nema vremena on, onako je biznismen, on nema vremena, ali zna da će da boksuje Clay Frazier. Kada? Boksuju 15. januara 72. godine ili 65. godine. E, nađemo se na meču. Oni su ličnosti koje okupljaju. Ti si ličnost koja drži salu u kojoj se trenira boksirvanje, judo, karate, MMA, nije bitno šta, rukomet, košarka, i ja idem tamo i ti okupljaš te i koliko ti njima sve to daješ, oni postaju dobri sportisti i dobri ljudi. E, to je ono što treba da borilački sportovi razvijaju. Oni to u stvari razvijaju. I to je najveće bogatstvo koje se dobija na borilačkim sportovima. I to svi psiholozi govore, i to svi naučnici govore, i to sve škole znaju. Međutim, znate šta, tu je sad nije slučajno što je to toliko u celom svetu. Na početku smo se toga dotakli. Nije uopšte slučajno zašto je baš to obavezno. Zašto je obavezno? Zato što ti moraš da osjetiš da te neko uguši, da te neko uštine, da te pljunuo, šutno te nogom u guziću. Da gnječu ti rebra. Znači da ti moraš to. Život je to. To je imitacija života. I u suštini, ako to, na to se navikneš, ti pa praktično posle nemaš problema šta god da bude, znači, šta god da je posredi. Znači. I onaj koji se plašio, dolazi dete sa plašivim, ja sam prikazivao studentima filmove u Japanu, kako dolaze Japanci u judo, plaše se, neće da uđu, i majka ga skida, izuva ga, ovo ono, plaše se deca, jednostavno imaju prirodni strah, neko se plaši, ne može da spava ako mu ugasi svetlo. Ne može da spava ako mu vrata nisu otvorena. Neće da pređe ulicu, neće da dođe u školu. Ne, prvi razred kad ide, to je znate svi. Takih priča, strava. Primjera, znači... E, oni kad ga dovedu na borilačke sportove, on se tu socijalizuje. Jer tu su druga dečica. Oni odmah se smeju, pa ga uštine, pa ga gurne, pa kao, nos ti je prljav. On se plaši, prvi, drugi, treći. Posle nedelju dana, on plače kući, kaže, idem na trening, idem tamo da treniram judo. E, to je ono što borilački sportovi razvijaju. A to je najvažnija stvar. Naravno. Jer on tu i priča sa svojim partnerom. Drugo, on se tu uči higijeni. Ne može da dođe prljav, smrdljiv. Ne može da se ne okupa, ne može da se istušira. Ne može da nije nokte. Ne može da mu dah bude, da smrdi ovo. Ne može kosa da mu pada perut. Znači, on tu dobija sve. Bolje nego kući. I on više voli tog trenera koji tamo to sve radi, nego bilo koga drugog. Zato što on njega dobija sve ono što mu je najpotrebnije. I ti ga dižeš u stvari na najbolji nivo, gdje on može da bude, da postane dobar čovjek, dobro dete. I to je ono što je najvažnija stvar. Profesore, sa dužnim poštovanjem moram da vas prekinem. Ova deca kad budu ovo gledala, oni će morati po 86 puta gledati da bi zapamtili bar 10%. Ali mora da mi obećate jednu stvar. Kada vas ponovo budemo zvali da nam dođete obavezno. Ali obećamo da će biti specijaliteta onih kompletan program. Ma naravno. Vidi, Tešane, da ti kažem nešto. U borilačkim sportovima su ljudi koji imaju veliko i široko srce. I tu nemaš zle ljude. Ja nisam sreo ni jednog zlog čoveka u borilačkim sportovima. Ozbiljno. Vrhunsko. Govorimo o vrhunskim ljudima. Družili smo se, Kale i ja, sa 1000 vrhunskih ljudi, sportista, olimpijskih, svetskih. Sve su dobri. Svi su dobri. Ti koji su šampioni. Pa to su kao pudlice. Majke mi ti kaže. Ne možeš da veruješ da su to takvi ljudi. I ja, kao i vi, kad sebi postavim pitanje u glavi, ja kažem, Bog te vidio, trostruki olimpijski pobednik. Mi sedimo sa Karelijom kod njega u njegovoj kafani u Novosibirsku, tamo on nas ugostio. On čovek je kao... Medo Brundo. Ne može to da se opiše. I sad zamisli ti da si na pola metra od njega i družiš se 4 dana i upijaš tu energiju, u stvari ona prelazi... Odeš jači 30%. Dođeš ovdje i kažeš da li je moguće da postoji takav čovjek na svetu. E, to je ono što ti dobijaš. To je najvrednije. To nema cenu. A da li su to te velike borbe sa samim sobom? To Parlov kaže, kroz te borbe čišćenje duše. To što te... Jeste. Devoluiraš kao... Jeste. Kao bolja osoba. To nema običan čovjek, tu vrstu borbe, van sporta, borilačko sporta, konkretno.
Ima neke izazove, ali nisu toliko jasni. Znači, ovdje, zato je prednost borilačka što je to vrlo jasno. Znači, to je, jer evo sad malo pre smo pričali oko igara. Znači, sad kad, šta je to, recimo, šta ja znam, dati go, recimo, u rukometu ili u fudbalu. Znači, šta je to? Mislim, mi to znamo, zato što to gledamo. To je neki poen. Ali šta to predstavlja u životu? Znači, to je, sad bi već imali problem da objasnimo šta je to. Ili u košu, u odbojci, šta je to? Teško bismo objasnili nekom klincu šta je to u životu, znači. Ali ovo, ne treba da mu objašnjamo. Znači, vrlo mu je jasno, znači, kad ti neko zabode, ili kad te neko baci, ili kad te neko udavi, ili ti izvuče polugu, znači. Borba za život. Ne treba da mu objašnjavaš. On možda ne zna koliko je to poena. On ne zna kako se to zove na japanskom. Ali zna da mu nije dobro, znači. Vrlo mu je jasno da mu nije dobro. Znači, a ovo... Mi se hvatamo zato što smo od malena gledali, ali probajte da tumačite recimo ovaj kriket. Ili recimo bejzbol ili neke te koje igre koje ne poznajemo. I onda shvatamo koliko je to. Znači šta on tamo radi? Znači, i gledam 10 puta već gledam i ne mogu da povatam i pitam se šta ovi rade. Ali bilo koji borlački sport gledaj, ne znamo pravila. Znači ako ga prvi put gledaš. Neki iz Indonezije, iz burmanski boks, da. Ne znamo tačno, ali, znači boli. Ali vidiš da je onoga prebio, jasno ti je. Vidiš da je on u nesvest, vidiš da mu nije dobro, znači da, znaš, kako su oni to bodovali, to ne znam, to neko treba da mi možda mi objasni. Ali da je onaj prebijen, to mi je jasno, znači, to je razlika, da, zato su ovi sportovi mnogo dobri. Zato svako u životu treba da, ili je to prava mera. A ovo u kriketu, jesam li ja neku loptu lansirao ili nisam, znači, je li ona prešla toliko jardi ili toliko nekih stanica, to je sada, kažem, malo šira priča. Znaš zašto, karakter se razvija negdje do 23. 24. godine, tu se završavaju svi fizički razvoj kod čoveka. Zglobovi, srce, pluća, 23. godina i tu se telo kao cementira. E, poslije toga možda radiš šta hoćeš, ako si do tada razvio, možda radiš tu fizičku pripremu do iznemoglosti. Ali do tada moraš da znaš da lepo planiraš to sve, da mu razviješ sve te osobine. E, sad se obrnuto radi. Sad oni malu decu treniraju da budu mnogo fizički dobri u 15. i 16. godini i on u 17. godini umro od srca. Ma da li je to normalno? To nije normalno. Znači, to nije to što treba da radiš sa decom. Jer nemaju vremena, oni sve hoće brzo da rade. Sve hoće brzo, sve je brzo, sve. Borilački sportovi ne može brzo da se nauče. One se uče dugo. Dugo godina moraš da radiš, da pripremaš se, da dolaziš, da ti bude interesantno. Razvijaš karakter, razvijaš volju, razvijaš disciplinu, razvijaš vreme. Kad moraš da odeš tamo, sebe disciplinuješ, onda od trenera čuješ da moraš i malo da učiš nešto, pa to on to. Znači, on te kanališe polako, nije budala koja kaže ne moraš da učiš, ti će budeš prvak sveta i od njih 150 u sali budu svi najveće bitange koje si mogao da napraviš. Nije jedan prvak sveta. Ne jedan prvak sveta, nego ni jedan dobar čovjek da izađe. E, to je ono što ne valja. To je ono što je ne valja. E, od Pantića možda dobio sve to što si dobio najveće. Znači, on je takav tip čoveka. Svi ti veliki sportisti, oni samo prenose energiju, tako. Samo pozitivnu i sijavaju. Znači, i uvek je zadovoljstvo i sretati ih, i viđati, i slušati te priče, jer samo možeš da izađeš bogatiji. Znači, to je sigurno. Znači, bogatiji za neko lepo iskustvo, za neko veliku... Petoro, šestoro dece. Ozbiljno ti kaže, krivo mi što nemam petoro, šestoro dece. Majke. Dragan ima samo 4 dece. Ko? Dragan. Kaki, samo 4. Vidim, pred tobom mora da se ustane, skine kapa i mirno da se stoji. Ali profesore, sa jednom ženom. Ne. To je još posebno. To je posebno. Svoje ženi svaki čovjek. Ali ne bismo se previše... Ma što ne smijem da kažem, evo sad me razumete što sam htio da kažem. Ne. Svaka čast. Vidi, to ti je bogatstvo. Znam ja to. Hvala vam puno, ali... To ti je bogatstvo. Pazi. Ali sad moram da ih usmerim na ovu vašu priču, to jest našu priču. Moraš da pričaš puno sa njima. Sada se jako dobro razviraju. Deru se, plaču po ceo dan. Ne. Znači, pluća će imati. Pluća dobro. Srce kao konja. Ne, dobro, bravo. Ne, ali najvažnije, vidi, najvažnija je ta komunikacija. Ja stalno to, svakoga koga treniram, koga učim sve, to je najvažnija stvar, da mu ti pričaš. Da mu pričaš. Ako mene sportista ne pitaš, što profesore ja moram da trčim 30 puta 30 metara? On kad dođe na taj nivo da mi postavi to pitanje, ja sam najsrećniji čovjek na svijetu. Jer onda ja njemu mogu da objasnim zašto on mora da istrči 30 metara, jer mu se tu podiže pulso. Onda on drugi put kad trči,
on kaže, što mi ne da profesor, 50 puta, a ne valja 50. Ne valja, zato što kontra je to. Znači, sportista kad počne ti postavlja pitanje ovako kao što sad ti to radiš, onda si najsrećniji čovjek na svetu. Jer onda je on sazreo i taj drugi iz njega ga tera, pitaj ga, a ti čutiš, gledaš, a on, pa pitaj ga, i ti se muči, i prvi put kad pitaš. Najvažnija stvar je da sportista postavi dobro pitanje na koje ćeš ti da mu odgovoriš. Onda on sazreva. Sve dok te ne pita, to je neki obim rada, ali moraš negdje da ga isprovociraš da te on pita. Kad počne da te pita, i kad ovo, onda će on stalno da ti postavlja pitanje. I da ta pitanja ti kad mu odgovaraš, on se uzdiže toliko mnogo da je to strava jedna. Jer on na treningu gleda sve ono, da li ga ti gledaš, jer te pitao, ti si mu nešto objasnio i sad on gleda i on sad hoće da pokaže drugima, drugi ga ne vide, ne interesuje, on sad izgoreva od želja i ti ga ne gledaš. I tako poslije 5 dana ti mu kažeš, odlično si ono uradio, e dođi sad vamo, sad će da uradiš to i to. Pa on misli da je to završio što si mu ti rekao. E onda on napreduje. I to je, znači moraš da budeš obrazovan. Moraš da budeš trener u struci, ne mogu ja da budem, da radim na aerodromu i da popravljam avione, kad ja to ne znam, ja 50 godina obučavam boks, srvanje, judo, karate. Šta sad? Ne mogu to da radim. Ja to nikad neću ni da pričam, nisaki. Ali kad se nađemo ovako u nekom društvu, kad sam u sali, kad sam negde da ja treba da iskažem šta to ja znam u mojoj struci, onda se to ogleda u tome da, evo ovako kao šta što mi vodimo razgovore, tako treba da se vodi razgovor sa svim onima koji počinju, koji se bave i koji su neki vrhunski. Tako da je to... Tere me ovaj iznutra pitam nešto, ja sve neću. Nije dobro. I pazi, za razgovor mora da se zagreješ. Da se zagreješ ovako kao što smo mi sad uradili. Evo, ja sad mogu da pričam danima. Zapričali se. Tako je. Danima možeš da pričaš, zato što za razgovor, ne može razgovor odjedno, ej, zašto sam ja izgubio onaj meč? I ti sad gledaš, pa čekaj, ne znam ovo. Ne. Nego mora da bude priča okolo, pa se zagreješ i onda kažeš, ej, znaš šta, gledao sam te u tom meču, vidiš to, i onda polako ga uvodiš u to i onda počneš da mu objašnjavaš. Znači, moraš da imaš metodu i za sve postoji. Za sve to postoji nauka. Nisam ja to naučio za godinu, dve dana. Ja sam učio od najboljih trenera, slušao najbolje trenere, gledao najbolje mečeve, družio se sa njima, putovao puno, upijao, nešto što nisam znao, pitao, razvijao ja sam, pa kombinovao ovo, ono. E, to je onda kreativnost. Tako i sportistu treba da napraviš da bude kreativan. Ono pre što je Kasum pričao pre 2 sata. On kad uđe u meč i 100 tehnika zna, ali mu ne zna šta. Ti ga nisi učio tu, on to izvede. Zato što je on to sve u glavi, to sve uradi, sklopi se i to dođe do izražaja. Ali da bi došao to izražaja, treba 10 godina da si trenirao. A ne odjednom, sad ću ja kao, gledaj me, sad ću ja da te hipnotišem, idi budi prvak sveta. To nema ni na filmu, ja to nisam vidio ni na filmu da je neko snimio takav film. Mnogo puta sam to gledao kad izlazi i reši ti neki veliki borci, kad reši borbu, izlazi i kaže, šta mi je bio ovo? Pa ja ovo nikad nisam znao. Ja ovo nikad nisam radio, ali eto neku bitnu borbu reši na to bacanje ili na neku kombinaciju i tako dalje. Gorane, ako budemo pravili put ka vatrenom ringu 2, a vrlo verovatno da hoćemo, da li možemo da računamo nas na vas dvojicu? Naravno, to... Znamo samo da ne maltretirate djecu ko prođe. Da, baš od toga. I od serije serijala. Dobro, to je bio, da kažem, naš kontakt, neki prvi. Tako je. To je bio serijal koji je pravljen, znači i u nastavku toga je bilo ovo gledanje ovoga... Ali je dobra reklama, ja sam i ona Vatra gori, ono, dobra je bilo špica. Jako lepa serija i gledana. I atraktivna, i posle završna priroda veličanstvena, zaista čestitke sve. A sada me mnogo nervira što se to desilo pre 11 godina i ništa, niko nije uradio, a iz tog puta ka vatrenom ringu, jedan dečko, taj Bojan Veličković koji je pobedio, završio u UFC, uradio, ne znam, 8-9 mečeva, ima neku karijeru, i niko ništa nije uradio 11 godina. I sad se mi vraćamo ponovo i opet mi moramo da pravimo, i sve na nama. Pičku, mate. Sve se vrti oko ličnosti. Sve se vrti oko ličnosti. Pa ništa, onda napravit ćemo, što je to što je radio. Sve se vrti oko ličnosti, Teša. Ako se mora. Sve se vrti oko ličnosti, veruj mi. I to što kukaš, to je kao da kukaš da ti je sudija u ringu oštetio, ne? Prestaj da kukaš, bre. Tako je. Ja dok sam se borio... Pa prestaj, sam uvek kukao. Rođo, ja ne mogu više, ne mogu uđem tamo i prebijem ih. Ne mogu, baci peške, ne mogu uđem tamo i prebijem. Uvek sam tako radio meče. To je istina. Dobro. Znači, ja sam pička. Nije. Ali rezultati govore nešto sasvim drugo. Dobro, i ovo je interesantno, pošto sam gledao različite tipove, znači, ima sportisti koji prave taj, da kažem,
Predugo. Pa ne, ono malo, on malo sebe, da kažem... Kuraži na taj način. Minimizira sebe kroz... Pusti sebe, pusti sebe. Verbalno, ali to nije unutra tako. Znači, to nije... Znači, ja, ali ja sam samo kuko njemu, to niko drugi nije znao. A u sali je bio, kad kažemo, najveće... On kuka okolo, znači, ono i svi mi sjeća da kad pomisle, vidi ga ovaj, znači... Ali u suštini, on u suštini na taj način sebe podiže. Sad ću ti kažem, takav je bio Bečanović. E, Bečanović je takav bio. Ne, on je drugi bio, on je bio oštar, on je bio... Ne, ali Bečanović je isto kao on. On se zagreva, a pazi, on bio krut, jak. Zagreva se i pored njega Japanac radi, uči mate zagrevanje, ovo ono. I on sad kao ti, samo on drugačije radi, on ga ovako gleda. Diži tu nogu, majku ti je, dići ćeš je meni, znaš kada. Onda okrene se ovamo, ovaj vidi se i nage radi. Evo, ja se ježim, on kaže, da, bačit ćeš me se i nage. Znaš kada? Nikada. Uđu sa njime, on je prebije ih, ubije i žive. Ne, ali Gagi je bio na treningu, jao, da udario me jako, neću više trenirati. Uđe u meč. To znači da si imao borbenu tehniku, to se ne trenira. Džabe ti je, ja sam ti objasnio, nisi slušao. Borbena, znam, slušao sam, ali ja na drugi način da vam objasnim, učinimo sam mudo. Ne, imaš borbenu tehniku, vidi, u borbi je sve to što si ti radio, trenirao, u borbi treba da eksplodira i to nešto što nisi. To je borba za život bila. Borbena tehnika je nešto što ne treniraš. Samo tog trenutka na meču i to su ti iskustva koja ti slažeš. Slažeš i ona te čini da budeš slobodniji i bolji. I kad toj tituli sve više i više možeš da na sebe računaš. I to je ono što je najvažnije. Tako da, hvala, nije to tako. Nije to tako baš kao što ti misliš. Ne znam. Borbena tehnika, gledajući borbena tehnika se ne trenira. Ona se u borbi iskazuje. I tu ne može niko da ti pomogne živ. Niko živ. I to je ono što je najvrednije. To je ono najvrednije. Dobro, to jeste, da kažem, lepota borenja. Ne pobeđuje ni onaj koji je najbolji tehničar, ni koji je najbolje fizički pripremljeni, ni koji je najrazgibani, ni koji je... Znači, jednostavno najbolji borac, najbolji takmičar. Znači, to je to. I kad pogledaš, testiraš ih sve i vidiš, dobiješ neke zbunjujuće rezultate. To su radili mnogo puta. Meni je to bilo, dok sam bio mlađi, interesantno da gledam. Kako to da onaj olimpijski pobjednik niti je najjači, niti je najizdržljiviji, niti je najrazgibaniji, niti je, znači, najviše bacanja, ništa, znači, ni u jednom segmentu, ali on je olimpijski ili svjetski šampion, znači. A oni drugi neki, znači, tu su, znači, on dobija rezultate da se smrzneš kad čitaš ono, znači, da se smrzneš, znači, ali to je to, to je to što je, ovo jednostavno ima nešto što ovi drugi nemaju, pre svega, mislim, tu na ovaj intelektualni faktor, anticipacija, to je nešto što je, to je ovo što je vezano za iskustvo, što ne može da se dobije preko noći. U MMA-u kažu fight IQ. Tako je, fight IQ. Da, on kad krene, ovaj kad, što kažu, kako stoji, on već je, da kažem, obračunao, skenirao je šta odatle može, dve, tri varijante koje mogu odatle, druge ga ne zanimaju, znači, a ona je divča koji je fizički možda i 20-30% bolji, on analizira svih 100 varijante, znači, i dok on analizira 100 varijante, ona mu jednu 101 neku zavali, znači, to je ta razlika, to je to. Ovi veliki, on tačno sužava i on zna iz te pozicije 2-3 i ne greši. Što je najvažnije, znači, on toliko inteligentan da ne greši, prepoznaje, to su te 2-3 kombinacije koje odatle mogu i samo to pazi. Kao Conor, Terminator, on samo c-c-c-c-c-c-c i tačno znaš šta treba da uradi. A da bi to uradio, moraš da imaš iza sebe. Jeste, to su... Kilometre, mečeve, borbe, sve. Kad prođe vreme, znači, to se nataloži i to je to, znači, to je... I ovo sad, recimo, pominjamo stalno Novaka, zato to je, znaš, verovatno jeste najbolji, ne verovatno, sigurno, najbolji sportista koji smo ikad imali. Da, to je 100%. Ali ovo što, recimo, što je fascinantno, kako on kad igra, kad ono je, da kažem, nemoguće situacije, on krene, znači on krene na pamet na jednu stranu i bude tačno, tamo dođe smeč na tu stranu, baš na taj deo terena. A njegove psiha njegove. Kako to? Predvidi. Pa to je ta inteligencija, to je to što on, znači, nešto vidi što mi ne vidimo, znači, nešto vidi kod onoga tamo, vidi kako stoji, vidi kako drži reket i kaže u levu stranu će. Mi to ne vidimo, ali on vidi. Kao da je dozvo, kao da je... E, to je ono što on može da gubi 0-2 i da pobedi 3-2, to je meni... Pa i to, i to, i to, i sve...
Psiha nenormalna, ludačka. On u sebi, drugi bi rekao, kaže, vidi ovo me razvalja, on kaže, ovo dobro, sad se lepo razgleda. Sad ću da je. Zagre, ovo fino. Lepo smo veznuli, sad bi mogli nešto da pojedemo. Sad krećemo. To je lepota tih kaži. Kaži šta si dobio od Dane Pantića, ajde da te malo provociram ja. Od Dane Pantića, pa nesvesno imao sam primjer, ono, u tom kriznom periodu nekom klinačkom odrastanje, odrastaš pored primjera jednog čoveka par excellence. I onda on ti tu energiju prenosi non stop. Tako da i tu ti nisi ni svestan toga. Te kasnije ti si svestan ono pored koga si bio svo to vreme. Tako da ono ti usedi tu neku komponentu samo zašto sediš pored njega. Treniraš u tom periodu. Dobro, ali ti si teo to da upiješ i vidiš, tebi je to ostalo upečatljivo. Ti si ipak teo, pomišljao si, mogu li ja da budem kao Dano Pantić, viš kako on to radi? Ne. Ne, nisi, ne, jednostavno je to toliko jaka pojava, čista. Da. Nema, njega možda staviš ako imaš ranu na ranu, ima da ti rana zaraste odmah. Ja mislim da su svi evoluirali samo što su bili u sali sa njim. Yes. To je isto jedna velika istina, jedan faktor koji je malo teže objasniti, a to je ta neke ga zovu tradicija, recimo, ili da kažem, ukorenjenost nekog sporta, znači, i to je, zašto mi u nekim sportovima smo stalno dobri, a u nekima nas nema, nema nas nigde. Najteže da kreneš. I sad viče, znači, šta je? Znači, jednostavno, to je to. Oni emituju, ona stara generacija, neko kaže, duhovi njihovi tu kruže. Znači, jeste, ali to je energija. Oni prenose energiju na ove. I ovaj mladi kad gleda, ti kaže, čekaj, pa ovo je bio prvog sveta. I on je živi čovjek, pa ja ću to isto da uradim. Znači, ali ako ti sad treba da budeš ti pred tebe, nikad niko to nije uradio, onda je malo teže. Onda je malo teže i postoji ta barijera. Zato je bitno da se da kažem, taj kontinuitet. Neko napravi ko će to da radi. Rvanje smo spominjali pomalo, znači, ali Rvanje ima taj lep primjer, znači Rvanje ima preko sto medalja u kontinuitetu od 55. kad je pokojni Milo Radacić. Gde je tajna grčko-rimskog stila, kod nasa nema slobodnog. I taj kontinuitet medalja. Kako je počelo, tako je i krenulo. Znači, tako se i nastavilo. Znači, Austro-Ugarska smo mi bili, kod nas je Rvanje počelo dok smo bili Austro-Ugarska, ne Srbija. Naši su rvači, prvi Tapavica bio je 96. Na prvim olimpijskim igrama 896. mislim 896. u Atini, ali je bio ne kao iz Srbije, nego Austro-Ugarska. Znači on je bio kao odavde, iz Nadalja, iz Bačke, znači sela. Ali je on tamo nastupao, tamo Vamoš i tamo ovi neki gore iz Subotice, Sombora i tako dalje. To su i sve su nastupali za Austro-Ugarsku. Ali je sve jedno, tu se zapatilo. I kako je krenulo tada, to je bilo kraj 19. veka, tako je posle kada su počelo srpsko rvanje, 912. Sombor, prvi klub, a onda posle prvi uspesi na međunarodnoj sceni, 24. Nikola Grbić, peto mesto, odnosno peto, šesto mesto na olimpijskim igrama u Parizu i tako dalje, balkanske igre, drži, ne daj, evropska prvenstva, da bi posle toga krenulo, pauza, naračunamo drugi svjetski rat, to je normalno, to je u svemu, da kažem, zastalo, i nakon toga je onda krenulo, znači, ovaj zamajac, i to je to, znači, 55. ovaj Milorad Arsić uzme medalju i onda posle toga praktično non stop, evo, mi smo imali isto onaj za vreme sankcija od 92. do 97. pauzu, 92. ja sam uzeo tu zadnju medalju na prvenstvu Evrope, dan pre raspada SFRJ, znači 26. aprila sam ja uzeo bronzu na evropskom prvenstvu u Kopenhagenu, 27. je proglašena SR Jugoslavija, prestala da postoji SFRJ. Znači, to je bukvalno zadnja medalja, ne u rvanju, nego u svim sportovima za SFRJ. I onda je 5 godina nastala pauza, Jovančević, Aleksandar, ovo što je malo prezvao, Aca, on je uzeo 97. posle 5 godina, znači, bronzu opet na evropskom prvenstvu. Naravno, tih 5 godina sankcija, treninga, muke i tako dalje, je priroda, da kažem, prirodni pauza, ne za rvanje, nego za sve sportove, šupljina je jedan prazan prostor, i onda posle toga opet, znači, nakon toga Štefanek, pa onda, da kažem, redom, da bi smo da sad imali na manje više na svakom takmičenju po nekoj medalju, nekad jednu, nekad dve, nekad tri, ne možeš uvek da budeš, da kažem, u vrhu, ali uvek su znači, ta energija se prenosi. Ta energija se prenosi, znači, i to je ta tradicija, ali to je sve u grčko-rimsko, to su sve borci, znači, koji, ne mogu ja sada nekoga da učim, ne znam, slikarstvo kad ja to ne znam, ili sam, da kažem, imao neke kurseve slikanja, znači, mogu da ga naučim grčko-rimskom, jer to dobro znam.
slobodni stil kod nas nije nikad, kod nas je slobodni stil bio u Makedoniji, bio je malo i na Kosovu, znači, i to je to, znači imali smo odlične, imali smo odlične rvače iz Makedonije i sa Kosova, odlične rvače, olimpijske pobednike. Ali kad se raspala, da kažem, podijelila Jugoslavija, nije to ostalo ovamo, znači nije u Srbiji, e sad imamo Micića, koji je ovaj... Jel Micić rođen u Americi? Pa dobro, jeste on je, ali on je... Ne, da, da, trenirao sam s njim baš... Da, da, Micić je sjajan, nema šta, veliki, veliki sportista je, uzeo je već 3 medalje, 2 na evropskom i 1 na evropskim olimpijskim igrama, tako da je to već, da kažem, već veliki uspjeh samo po sebi, ali ja očekujem da to nije kraj, znači, naprotiv, znači, on može još da osvoji značajne medalje u slobodnom stilu, tako da to ne sumnjam, ubeđen sam. On je promijenio kategoriju, on je bio u 57, sad je u 65, to je veliki skok, treba mu godinu dana da se privikneš na tu novu kilažu, znači, ali ja ubeđen sam da će onda nastaviti taj ovaj pohod ka svjetskim medaljama. Da će pokrenuti malo taj slobodan stil. Dobili smo i žene, znači sad je ova mala Ana Fabija, znači do 23 godine uzela medalju. To je totalno iznenađenje. Pa nije iznenađenje, to je devojka koja radi, mi smo imali kadetske medalje, pa smo imali juniorsku medalju jednu, sad smo imali dobili do 23 godine. Sad je sljedeći korak da očekujemo i da svi se nadamo seniorsku. Znači, svi to očekujemo i da budem iskren, neću uopšte biti iznenađen, naprotiv očekujem da u narednom nekom periodu dobijemo i seniorsku medalju i u ženskom prvenstvu. Znači, to je, po meni, to je logičan razvoj ove situacije. Tako da, to je što se tiče ovih olimpijskih stilova. Što se tiče neolimpijskih, grappling je fenomenalan. Znači, grepleri dominiraju, gdje god se pojave, čuda stvaraju. I Uroš Čulić, Aca Rajačić, Uroš Domanović, naš domaćin Limp. Dobro, ja nisam grappling, ja sam MMA, ali sam prošao i takmičio sam se u Beogradu na svjetskom prvenstvu. Ne pričam ja slučajno, ne pričam ja slučajno, ništa. Tako da Aca Milićić, svi su uzimali medalje. Tako da, sve su tu, znači sve su tu rezultati, Buda, Budić, Predrag, znači sve su. I Jovan Manojlović sad u nove generacije. Znači to su sve... To su sve fantastične, onda plus toga kad dodamo sad na to još i sambo. Da. I sambo u fantastične, znači pa ima tu i u pankracionu, pa da se to sad ta prišira, rvanje u pojas, rvanje na pesku, u tim olimpijskim zaista tu ima jako puno rezultata, tako da to ne možemo sve to, to bi trebala posebna emisija o tome da se priča, ali ide dobro, znači ide dobro i biće. Ne može, može. Da. Biće tu, biće i nastavit će se, ubeđen sam i u neolimpijskim disciplinama, nastavit će se taj, da kažem, pohod ka uspesima, tako da nemam. To je to, mislim, ja ne bi više dužio ništa. Meni za 2 minuta spada cipelica i postaću Baba Roga. Ja bih hteo stvarno ime cijele ekipe, evo i meni, dragi me. Kako ne, ovo je... Možemo i pojedinačno se zahvalimo, stvarno jedan... Ovo je bio baš ozbiljan informativni razgovor. Nikad više nismo kao ja sa nekim ovako pričali. Hvala vam do neba. Meni je bilo zadovoljstvo. Ja mogu da kažem, zaista mi je bilo zadovoljstvo. Ne, nama je bilo zadovoljstvo. U ovakvom ambijentu da popričamo malo i o borilačkim sportima, ali i o životu. O životu najbitnije. Šira priča, mnogo šira priča od priče o borilačkim sportima. Zaista je to, osjećam veliko zadovoljstvo što sam ovdje bio, da kažem, gost večeras i zaista mogu da se zahvalim na pozivu i nam ste pričinili veliku čast, ali od srca i hvala vam na tome. Kao što naveli smo primjer Dana Pantića, kad boraviš u njegovom prisustvu evoluiraš, isto tako i ovakvim razgovorima sa ovakvim veličinama. Tako da hvala vam na srcu. Da ti kažem nešto, nije ovo slučajno. Ipak ste i vi ste inicirali to, nismo mi. Znači, ipak ste vi dobri ljudi, ti koji hoće to da razvijaju. Sve to negdje zapisano. U zvezdama. Baš tako. Nije to slučajno. Znaš šta, nije to slučajno. Mora i neki put i situacija da sazri, da može nešto da se desi. I to je ono što je najvažnije. Znači, sve mora da sazri da bi bilo. Pokazali ste nešto, interesujete se, šta drugo da se desi. Nema tu neke velike filozofije. Ej, sve proste stvari su najsloženije i proste stvari su najlepše na svijetu. Ali treba da prođe vreme da bi došlo do toga. Tako je, do toga. Bravo, bravo. Jer sve složene stvari, sve koje su složene, one su odvratne. Sve računaš nešto ono. Ne, prosta stvar, ona je u stvari najbolja, najsloženija. Ona je sama složena, zato što je prosta.
U prirodi ne treba ti da slažeš boje. U prirodi su sve boje složene. On meni kaže, profesore, nemoj ovu plavu i ovu crvenu, ne slaže se. Ajde, ne slaže se. Ja okrenem glavu, pogledam, u prirodi se sve boje slažu. Zato što su prirodne, proste, lepe. E, tako treba i tehniku kad učiš nekoga. Da mu je složiš da ona bude prirodna za njega, da njegovom telu prija. To prija. A ne da ga silujem ja tu nešto da radim. To se dobija tek posle određenog velikog broja godina. I to je ono što je najvažnije. I ovaj razgovor s vama isto. Mi smo se zagrali, dobro, možemo sad ujutru da pričamo. Da. I svako pitanje koje bi postavili, to bi bilo isto dobri odgovori na koje bi vi saznavali nešto što verovatno već 20-30 godina pokušavate da saznate. E, trener je taj koji to treba da radi. Trener je taj, kao što vi sad radite. Nažalost, nismo imali takve primjere u praksi. Da. Vidi. Niko. Nema veze, ali sad ovo što neko sluša, neko ko će da gleda i neko od trenera ko bude gledao, on će da... Nadam se da će naučiti. Od njih 1000 ako gleda, ako jedan samo se prihvati, ako neko nešto usvoji od ovoga, mi smo napravili veliki posao. Veliki. E, to je posao trenera. To je posao. Ja sam imao 105 klinaca, od njih mi je samo moj sin ostao. Da. Nisu završili, ali su postali dobri ljudi. U poslovima su svojim. Tako da ja ne mogu da se ljutim. Nikad ne treba da se ljutiš. Uvek, svaki dan je nova situacija i svaki dan je nešto novo što možeš da uradiš na sebi. I to je najvažnija stvar. Za malo dete je najvažnija svaki put kad dođe kod tebe da sazna nešto novo. I da jedva čeka da dođe da te gleda. I da te sluša. I da ti što mu to pričaš, on pamti. Da on razvija svoju maštu. To je ono što je najvažnije. Sve drugo ti je nevažno. Da će da nauči da baca preko ramena za 5 dana ili za 5 godina. To nema nikakve veze. On će to da nauči. Ali to što mu ti pričaš u tom periodu, ako mu ne daješ to što treba onda tog trenutka da dobije, to više nikad ne može da dobije. I tu je problem. Tu je problem. E, zato to treba da se radi. To nijedan roditelj ne radi, to ste rekli. Ne. Zato... Ne. Mora se priča puno. Roditelj mora da priča. Mora da priča. Ali znaš šta, nisu roditelji obrazovani. Mi sad ovo što pričamo ovdje, to je većinu deca koja se bave. Ali mnogi roditelji bi doveli možda negde, ali... Nemaju priliku, nemaju priliku. Nema dete priliku. Šta sad? Einstein da se rodi u pustinju, ne bi bio Einstein, nego bi Kamile gajio. Možda bi bio najbolji kamilar na svetu. Pa evo sad ću ovdje da kažem nešto što, da kažem mi ovako, stalno mi na pameti. Znači, kad si roditelj, ti si prvi put ili drugi put roditelj. Tako. Kad je Gagi u pitanju 4 puta. 4 puta si roditelj, draga. Opet ne možemo reći da imaš neko preveliko iskustvo. Nikako. Uvijek ti je to, da kažem, novo. I zato je, i da li si dobar roditelj bio ili da li si dobro radio sa detetom, saznaš kad je kasno već da bilo što menjaš. Bravo, tako je, tako. Znači, on je već napunio 20 neku godinu i ti konstatuješ, bio sam dobar, stvorio sam dobrog čovjeka ili nisam negdje sam pogrešio, ovo je promašaj. Mislim, loš je, da kažem, loš projekat. E, zato pozivam roditelje da dovedu decu u klubove gde se treniraju borilački sportovi. Jer su tamo ljudi, uglavnom treneri, koji su već imali 100 dece koje su prošla kroz taj klub. I u suštini, njemu to vaše dete neće biti ni prvo, ni drugo, ni četvrto. Nego možda 104. ili 204. Tako je. I to je, da kažem, velika sigurnost i velika preporuka zašto bi trebalo dete da neko vreme provede tu. Ne želim da kažem da će taj trener da zameni ulogu roditelja. Naravno. To je nemoguće. Ali da će tom detetu biti, odnosno i tom roditelju biti podrška, a i tom detetu da će to puno značiti, u to sam siguran. Mislim da bi sa time i zatvorili. Hvala vam puno. Hvala još jednom. Hvala vam.